Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan u Srbiji, zemlji čuda. Dakle, konačno smo na broju svi. Što će reći, neko još rovite, neko manje rovite, ali svakako pristigli. Doduše, vek imao mali problema oko ustojanja jutros, što nije ni čudo posle svih virusa koji vladaju. Evo, konačno dobismo, jel tako, i tu informaciju da navodno nema epidemije gripa, ali da jeste prisutan. Ja vam rekoh još pre nekog otprilike dve nedelje, vodite računa, bez obzira na to na šta nas konkretno upućuju ili ne upućuju. Virus ovog gripa očigledno je poprilično naporan i dugo traje, i u tom smislu, ako možete, izbegavajte svakako odlazak u domove gde postoje oni koji su virusavi. Elem, Vedran Grbin prisutan, ko što rekoh, napokon smo na broju, Dragana Kukrić takođe. I pre nego što me optužite i kažete, je li opet kasniš, ne, ovog puta nisam ja, još jednom da ponovim. Moram malo, veki, stalno na moj račun idu kritike, sad moram malo... Evo, kaže, nema veze, podelit ćemo, dobro. Dakle, ima šta da se prokomentariše sigurno, na našu žalost uvek ima informacije koje nekako ne prijaju kad ih čujete. E sad, ostaje mi zanimljiva jedna stvar, s obzirom da ono što sam videla danas na naslovnoj strani Politike jeste da, jel tako, bivšem šefu CIA preti zatvor, to je znači naslov, ali ono po čemu je gospodin David Petreus poznat u Srbiji jeste kao partner u investicionom fondu Kolberg Kravis Roberts ili KKR skraćeno, u čijem su vlasništvu kablovski distributeri SBB, Uneti i televizija N1, ova koja je sad jako aktuelna. U svakom slučaju, zanimljivo mi je da recimo tek sada možemo da vidimo da je on partner, jeli, vlasnik toga. Pritom, kada smo ovde o tome govorili, ko su sve vlasnici tih medija, bilo je otprilike kao, ma to je teorija zavere i sve ostalo, znate, već slušali smo tu priču. Sad se ispostavlja da to baš i nije tako. U svakom slučaju, zanimljivo je, ako ste se ikad pitali zašto vam je SBB tek tako promenio kanal koji ste imali u ponudi, što je čest slučaj, znate i sami, svi vi koji koristite njihove usluge, eto, može im se. Oni koji im nisu odgovarali, njih su menjali i stavljali neke druge umesto njih. U svakom slučaju, iako taj ugovor niste sklapali. Ono što je značajno da ne pomenem, kad već pomenuh medije, pa samim tim, evo, kablovski operateri, distributeri, kako god, često se ovde govorilo o nekakvim rejtinzima tipa koje su to televizije najgledanije, šta sve naš narod u Srbiji gleda. I nekako mi je promaklo, čini mi se, da kažem jednu vrlo značajnu stvar. Dakle, za sve one koji nisu upućeni, ja verujem da uglavnom ljudi koji slušaju naše radio imaju tu vrstu informacija, ali nije loše da pomenem za one koji možda to ne znaju ili eventualno da i vas podsjetim pa da to prenesete dalje. Svi rejtinzi se kupuju, dakle ne postoji maltene ni jedan da je objektivan u pravom smislu te reči i da znate da je to to. Igrom slučaja, svoje vremeno imala sam neku priču gde sam se bavila tom nekom tematikom, pa sam tada došla do tih podataka. Znači, čak postoje televizije koje bi vrlo rado platile da budu barem jednom emisijom među nekim gledanim emisijama da bi poboljšali svoj rejting, ali recimo one se nalaze na crnoj listi i sigurno ne mogu, čak ni po koju cenu ne mogu da plate da budu prikazane u tome da su gledane. Tako da vrlo dobro znam otprilike kako se tu manipuliše i to nije loše pomenuti, ako već evo znamo i ko je jedan od vlasnika, eto, SBB-a, Uneta i televizije N1 u Srbiji, dakle jedan od partnera, da Petreus ili ti David Petreus, a evo sad sa njim, kaže, bivši šef CIA, pretimo zatvor zbog nekakve seks afere. To je znači jedna stvar, druga, evo vidimo,
opet su napravili neku aferu, znači sad se očigledno zakačili sa Brankicom, navijači, vlasnici klubova, ide li privatizacija, ne ide li privatizacija i tako dalje, ima čime narod da se zabavlja. To je recimo nešto što svakako privlači pažnju, a sa druge strane nešto što mene brine, evo, imamo udarne naslove na skoro svim novinama, priču oko ove nesrećne žene koja je očigledno vapila za pomoć, koja je ubila svoju majku i babu, pritom je to unuka našeg poznatog glumca, majka je čak bila producent i reditelj, ako se ne varam. Kako bilo da bilo, očigledno da imala teških problema sa alkoholom i lekovima, kako kažu, eventualno drogama. Vidim da se tu sad spekuliše u smislu da li je ovaj njen nevenčani suprug učestvovao u celoj toj priči ili je, ne znam, zaista, kažu, jel, nešto se ne poklapa sa njegovim izjavama, kako bilo da bilo. Ono što mene definitivno negde brine, koliko smo postali imuni na ovakve naslove, odnosno, ako mi verujete, znači, kad sam čula juče ujutru kad se to desilo, do danas maltene niko to nije prokomentarisao od ljudi sa kojima sam se susretala, a verite mi, nije bio mali broj. Nekako mi se činilo logičnim, ako se sećate kada se desi tako nešto užasno u Srbiji, da o tome se priča, prosto zato što ostanemo nekako zatečeni čitavom situacijom, izgleda su nas dovoljno otrovali i dovoljno zasuli takvim naslovima, da ovo više ne predstavlja prosto nikakvu značajnu vest. I nadam se da ste gledali sinoć Ćirilicu. Ima sigurno zanimljivih komentara vezano za gostovanje gospođe ministarke, a evo vidimo, malo se tresi priča oko RTS-a, znači gostovanje Olje Kovačević i njeni neki komentari, jel? Kako bilo da bilo, situacija se u Srbiji očigledno zakuvava, a eto, gospodin Vučić napisao, jel, moj odgovor njima. To su oni protiv kojih valjda treba stalno se boriti. Čuda nikada ostao u Srbiji, zemlje čuda, i o tome ćemo danas u nastavku programa. No, pre toga samo da prokomentarišem, pošto mi je stigao jedan mail vrlo zanimljiv koji kaže: seks, droga i rock'n'roll, moto, rock, grupa, i to promovišeš. Ima li veze rock'n'roll sa narkomanijom? Skinuli su sa YouTube-a satanizam i rock'n'roll, šteta da zaštite autorska prava, ako štiti mlade duše. Ovo je prosto nešto što ja ne mogu da komentarišem. Ja spadam u onu grupu, barem 71. godište, koji su i tekako uživali u rock'n'rollu i slušali tu vrstu muzike, pa ne spadam u one koji su uz rock'n'roll primenjivali u zlosrećne stvari, ovaj, seks, drogu, pored toga i alkohol i koje šta. Znači, to je onako neka priča koja prosto meni ne pije vodu. Možda ima toga, ne kažem, ali moje društvo i ljudi u mom neposrednom okruženju, iako slušali tu vrstu muzike, nikad se time nisu bavili. I poenta nije u tome koju muziku slušaš, pa to ćete negde definisati, jel, kao šta ćemo danas sa ovom silnom Grand Paradom i svim ovim kičom i šundom, gde evidentno je zastupljena i droga i alkohol, gde svaka poruka pesme govori o tome da je dobro i žestoko biti pijan od jutra do sutra u kafani i voziti brza kola, ubijati druge bez imalo posledice i odgovornosti. To je prosto odgovor, mislim da sama ta vrsta muzike ne znači ono što je ovde insinuirano. Evo sam se zagrcnula. Nastavit ćemo, naravno, kažem, o ovim temama, a svakako pozivam vas da prokomentarišete danas utorak, slobodna tema. 361 5 361, pozivni za Beograd 011. E da, zaboravila sam da napomenem da ukoliko vam se desi, pošto se meni desilo par puta okrećući ovaj broj 361-5361, da mi kaže da broj trenutno nije u funkciji. Prema tome, ne znam zašto se to dešava, ajde, neću se da stavljam u neku paranoja varijantu, ali da znate da to nije istina, broj u funkciji, znači samo budite uporni i dobit ćete vezu.
Ima ovde par nekih saopštenja koje ću ostaviti za nešto malo kasnije, s obzirom da imamo već nekoga na telefonskoj liniji, pa da ne ostavim čoveka kogo daje da čeka. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje, kako je? Evo, nekako. Snalazite se. Snalazimo se, da. Evo, ja slušao neke emisije vaše juče i prekriče. I, da kažem, ukratko, šta sam ja onako slušajući površno mogu da zaključim da je ovi samo što nisu pali. E sad ja pitam šta slučaju da oni i padnu. Da li će slučaju da dođe neko normalan, bilo ko, neko moći da uzme prvo da svodi račune pa da se vidi gde šta, koliko oteto, prevareno, opljačkano i da počne da se goni, da se za to takve stvari odgovaraju. Znate, ne ispane, jo, nama kasa prazna, šta ćemo sad? Ma, uopšte, ljude koje pozivaju se na to, kao i ovi sad što su rekli, jel, oni ni za što nisu krivi, nego su krive demokrate. Čoveče, mi znamo ko je zašto kriv, nego daj da vidimo ko je odgovoran i da povezovemo ljude na odgovornosti i da se neke stvari reše jednom za sva vremena. Znači, kogod bi tako isto radio, od njega nema šta da očekujemo. E, pa to je ono što je meni za da kažem, brigu. Znate, i onda, na primjer, mišljao sam isto ovako, čitajući ovo od ranije, znači, po, ne znam, novinama, vestima, šta se dešava kod nas kao uzroci i, da kažem, posledice sa smrtnim ishodom. Znači, ja da sam, recimo, u Srbiji neko ko može da kaže, u ime zaštite naroda, stanovništva populacije, ja bih prvo zabranio, kako se zove, konzumiranje cigareta. Znači, cigarete bi sve omaltene da ne mogu da se prodaju po trafikama, nikakve akcize, nikakvi, da kažem, troškovi, jednostavno nema. To što Filip Morris, ne znam ko pravi, nišu, možeš da praviš, ali da izvoziš, ne možeš da prodeš ovde. Druga stvar, alkohol. Alkohol kao sredstvo koje sred nekog pijenčenja, ne znam čega, to govorim što sam čitao iz nasa, dovodi do tuča, do svađa, do ne znam, potezanja noža, pištolja i tako dalje. Ili alkohol kao nešto što se nalazi u nekim od vozača motornih vozila, oni prouzrokuju udese sa smrtnim posledicama. Alkohol bi zabranio. Tako treba. Jer, ajde da kažem, da se vratim na početak priče. Malo što nas truje, da kažem, kakav nezdrav način života, ovo što je posledica bombardovanja uranijuma i ne znam čega, znate, ne moramo mi da puštamo da se narod truje, znate, da zbog nekog očaja ili nečega se poteže za alkoholom i onda alkohol, eto, videli smo juče, na primjer, šta je proizvod. Nije to samo alkohol, ima tu mnogo čega, znate. Sledeća stvar koju bi ja ovde da kažem. A to je, ima elemenata, ali prosto mi se čini da je problem mnogo dublji. Sledeća stvar koju bi ja zabranio, to su kockarnice, kladionice, znate. Koliko puta sam pročitao, ne znam, išao da opljačka, ne znam, banku ili učinio, ili ovo je ono razbojništvo da bi imao za kockarnicu. Znači, mi smo pustili da se ovde dešava, da se ljudi koji su, dok nije toga nije bilo, koliko toliko bili i zdravi i pravi i nisu bili ovisnici kocke, navlači na kocku i sve to. I onda čitam pre neki dan kako je neki pevač zbog kockarskih dugova morao da proda stan koji je, recimo, ili ne stan, nego kuću u Mirjevu, od 200.000 evra za 120.000 evra. Znači, a nije to samo ono što je on prodao, znači. Ili, kažem, pravim neke rezine sadržaja štampe, sadržaja događanja loših društva. Koliko bi mi živih ljudi se sačuvali da se, na primjer, alkohol ne toči,
kojoj formi, znate, jednostavno ne bi izbile tuče, svađe, ove, ni po kafićima, ni po kafanama, ni po... Dobro, kafanama, ne bi bile kafanama, ne bi bilo mrtvih, ne bi bilo... Razumete, znači, treba razmišljati o tome da se ono osnovno, što je narod, stanovništvo, sačuva od tog nekog, da kažem, zla ovakve ili onakve vrste. Četvrto što bi zabranio, naravno, drogu. Droga je katastrofa. I nema ono, za ličnu upotrebu ili, mi smo malo, loše nam je nešto, nismo raspoloženi, pa malo, ono, ma kakvi, 0,00 grama, znači ništa. Znači, da tim nekim stvarima, da razmišljamo, da istiramo bilo koji vid, bilo kog lošeg iz populacije stanovništva, znate. Dobro. Ovo što su, da kažem, prodavali firme, primutili pećini, nema zakon, pa sad nije donet, pa ne važi retroaktivno. Ma ima da važi pre 50 godina unazad ako si nešto uradio. Znači, nema ono, nije do juče bilo ubistvo, nekažnjivo, pa od danas kažnjivo, pa ti koga si pobio, šta si radi, nema veze, ako sutra, sutra ako ubiješ nekoga, sutra ćeš odgovarati. Ma ima da se unazad sve to. Eto, to je nešto čemu ja razmišljam. Ne znam da li još neko na taj način razmišlja. Dobro, hvala Mirjevac. Ok, prijatno. Prijatno. Što se nekih zabrana tiče, ja lično nisam zagovornik nekakve zabrana iz razloga što mislim da to ne deluje kako treba. Uglavnom ide na onu varijantu zabranjeno voće najslađe. Ovde problem je mnogo dublji, bar po mom nekom ličnom uverenju, taj što je konkretno od samog korena sve zapušteno. Znači, kada čovek, odnosno, kao što je slučaj sa ovom nesrećnom devojkom, koja očigledno pod teškim dejstvom i alkohola i lekova i droga učinila ovo teško ubistvo i majke i bake, čini mi se da je tu nešto mnogo dublje problem. To je, znači, kada je već stasala i došla u neki period života, kada je neko trebao očigledno da se bavi njom, to nije rađeno. Šta su propusti, ne može biti odgovoran samo roditelj, ne može biti odgovorno samo društvo, znači sve su to elementi koji su i tekako povezani i ako vi sada živite u Srbiji koja je po mom nekom ličnom mišljenju duboko zagazila u neko čudno, vrlo čudno stanje gde su ljudi potpuno nezainteresovani za sve oko sebe, gde je svaki dan senzacionalni naslov u novinama i na televiziji gde je neko nekog ubio, prevario, opljačkao, a da pritom niko ni za šta nije odgovarao. Nekako mi se čini da je to nešto što i te kako treba da brine sve nas zajedno. Evo, Vladimir kaže, moral građana se razbija vrlo jednostavno, napravi se spisak elemenata koje čine zdravo i prosperitetno društvo, zatim se ne znam u čemu, periodično menjaju preznaci pozitivnih elemenata. Takvi spiskovi se daju ograničenim i ne glupim, već pritupavim političarima koji za malo privilegija sve sprovode u delo. Oni koji stoje iza njih su uvek čisti i dele lekcije. Šta je najinteresantnije u svemu? Svi ćute i gledaju kako isti neprekidno razaraju društvo. I mislim da je ćutanje najveći problem. Krajnje je vreme da se otvoreno govori o mnogo čemu. Dokle god zabijamo glavu u pesak i govorimo da to nije naš problem, nego tamo nečiji. Samo je pitanje vremena kada će postati i naš lični. Dobar dan. Poštovanje, Dušan. Takođe. Ovo zabijanje glave u pesak, to je dobro za one u Deliblatskoj peščari, oni taj imaju, mogu da izvedu, ali malo nezgodnije ovde da je tvrđa zemlja, eventualno da je kamen. Mislim da budem bukvalan. Ali ovako, da, najveći problem je što ćutimo. To je tačno. To je tačno, međutim, ko nama brani, malo pre sam slušao čovjeka koji je govorio, pa da se naslonim na tu priču i da je proširim. Postoji vlada, postoje nevladine organizacije. Dakle, kako da kažem, ono što ne radi vlada, rade nevladine organizacije. Možemo li mi
koji se osjećamo pogođeni osiromašnim uranijumom. Dakle, nezavisno, dakle, naslanjamo se na delatnost nevladinih organizacija. Možemo se mi nezavisno od države, koja je očigledno nezainteresovana za to što hara rak kao posljedica delovanja osiromašnog uranijuma, koji je poprimio razmjere epidemije u Srbiji, baš tako, da. Možemo li mi podneti tužbu nadležnom sudu i nema problema što ćemo mi izgubiti spor. To nije, mi imamo naviku i kako da kažem, običaj kod Srba da sporove gube i da nije ni bitno da dobijamo spor. Neka nas odbiju, interesuje me obrazloženje, ali to ćutanje je najgora varijanta. Zašto mi ne skupimo potpise i priloge koji su potrebni da se finansira taj proces? Ima nas nekoliko miliona, koliko ja znam, nekoliko miliona Srba ima. Dakle, to je nekoliko miliona evra. Ako da, svako po jedan evrić, valjda smo zainteresovani da damo po jedan evrić, da dobijemo spor protiv Wesley Clarka i ostalih ubica. Zbog čega mi kao narod u senci, pošto ovaj narod koji vlada, u ime čije se vlada, ne podnosi tu tužbu, ne hapsi Blaira, ali mi je to taj narod koji crkava tu pored plotova i nema ni adekvatno lečenja, a i nema lečenja od uranijuma. Zašto mi ne podnosimo tu tužbu? Da li smo mi normalni? Pa dobro pitanje. Da. Pa to, mislim, mi gubimo one atribute, Srbin podrazumeva da bude čovek, ne samo da se zove Srbin kao što se moj mačak zove Puki, znači ima neko ime, nego Srbin podrazumeva neki prkos i mislim, nek bude šta bude, kako da kažem, jurišemo na vetrenjaču. To je Srbin. Dakle, krećem u bitku, pa iako znam da ću izgubiti, to je Srbin. Ne savijam glavu kao Bugarin ili da znam nije kao Šipter i tako dalje. Jeste, užasna je stvar ćutanje i prosto meni nekako ne ide u glavu zašto se to dešava. Evo, baš sam čitala neki intervju malog Borisa Malagurskog gde on kaže, jel, pobuni se, organizuj se, uradi nešto i tako dalje. I zaista mi je nejasno zašto, evo sad, koliko mi imamo informaciju konkretno, primjera radi šta se trenutno dešava u Zaječaru. Ko o tome izveštava ljude? Niko. Imali smo situaciju u Zrenjaninu gde su ljudi isto nešto se organizovali, izlazili na ulice, niko o tome nije obavestio građane Srbije. Evo sad vidim po društvenim mrežama 14. marta se najavljaju nekakve demonstracije protiv Vučića u Beogradu. Koliko će to biti uspešno ili ne, ja ne znam. Ali prosto nekako mi se čini da je sramota do koje mere oni koji treba da rade svoj posao i informišu ljude o pravom stanju u Srbiji, to ne rade. To je tačno. To je tačno. U Zaječaru levi jure desne ili obrnuto. Plavi, crvene ili obrnuto. Ali jedni i drugi su ozračeni osiromašnim uranijom. Dakle, viši neprijatelj, odnosno ono što treba da ujedini sve nas, bez obzira da li u džepu imamo kokardu ili petokraku, je da podnesemo tužbu protiv Sjedinjenih Američkih Država, NATO i već... A Dušane, a šta znači ako recimo, sad to mene nešto onako kopkalo, vidim da je Dačić najavio tu partnerstvo s NATO-om, znači da je se to podignuto na neki viši nivo i sad recimo... Ne daj Bože da ovi zaista donesu takvu odluku da Srbija uđe u NATO. Da li to će značiti na kraju da smo mi došli dotle, da smo, jeli, pošto smo ušli u tu organizaciju, onda u stvari mi sami krivi za sobstveno stradanje? Dačić može da radi što god hoće. Može da peva Miljacku, može i da ne peva, može i da zapeva. Ne interesuje me. Ovo je tužba naroda. Dakle, narod protiv, kao u Americi. Narod protiv. Tako kreće tužba. Kao i kod nas, što je bilo do skoro, a možda i sada, ja nisam u toku, u ime naroda. Dakle, ja nemam, kako da kažem, ja nisam dobio na izborima, ali možemo kao nevladina organizacija, nisam ja izmislio to, nego Zapad je izmislio te paralelne strukture. Dakle, možemo čak i namenski oformiti jednu nevladinu organizaciju koju će samo biti smisao tužba protiv NATO pakta, tužba protiv Sjedinjenih Američkih Država, tužba protiv svih tih koji su bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija bombardovali Srbiju i to atomskim oružjem. Kasetne bombe da im oprostim, iako su i one zabranjene. Ali osiromašni uranijum ne deluje samo koliko traje bitka, nego traje milionima godina.
za posledicu može da ima izumiranje jednog naroda. Možemo biti vrlo degenerisani u svom razvoju, a oni posle da nam zameraju zašto smo ovakvi i onakvi, a oni su nas degenerisali. Da malo ubacim tu crnog humora. Dakle, ko nama brani, bez obzira na ovoga premijera koji, ministra spoljnih poslova, koji mesto da radi svoj posao, peva Miljacku, onaj drugi, ne znam ni ja šta, tamo isto peva neke svoje pesme o Železarama i Beogradu na vodi, Srbi nemaju vlast. Nemaju vladu, nemaju ništa, ali Srbima niko ne zabranjuje da sami podnesu tu tužbu. Skupimo novac, platimo stručnjake koji se time bave, pravnike, podnesimo tu tužbu i neka izgubimo taj spor. Neka izgubimo, interesuje me to obrazloženje. Kako će on meni da obrazloži zašto je napao jednu državu i jedan narod, gađao civilne ciljeve, da li je možda ovaj naš... kako zove, premijer naš, odveo onog bivšeg premijera engleske i pokazao generalštabi ostale ciljeve koje su rušene u centru Beograda. Kakvi su to vojni ciljevi bili? Dakle, podnesimo tu tužbu. Ko nama brani da se organizujemo sami, nezavisno od naše impotentne i plaćeničke vlade i vlasti, koja to neće nikad uraditi, nego se tamo po šumi, tamo, zna se šta se po šumi radi, kriju se gore po brdima, i na mala vrata ulazi ovaj premijer, ulazi Wesley Clark, ulazi Madeleine, možda je bila i Albright, ali je nismo videli, ali videli smo ovog šunja se Blair. Šunja se čovek, ušunjava se i išunjava se. Za njim se išunjavaju i ušunjavaju naši ministri. Jad i beda. Ali zašto mi delimo sudbinu tog jada i te bede? Zašto mi sami se ne organizujemo, pismeni smo, sastavimo tužbu i podnesemo tužbu. Da li samo legitimna vlast može da podnosi tužbu ili može narod? Peticija je nešto što je legitimno. Tako je. Pa skupim, potpišimo, pa objasnimo narodu, potpišimo, postavimo stolove svuda po Srbiji, skupimo potpise i skupimo i po jedan evrić za to. Platimo stručnjake, pa ne treba to, ja ne znam koliko to treba obrazloženje i ostalo, pa da nije valjda da će da mi obore tužbu time što će da kaže da je osiromašen uranijum lekovit. Pa ne, nego će postaviti Jelenu Milić koja će da objasni sve što ima vezano za to. Neka postave tri Jelene, oni mogu da ih multiplikuju, nauka sada radi i te stvari. Ko zna koliko ih ima, to se uradi dovoljne dlaka od nekog faraona od pre 6000 godina, ali mogu da ga naprave sada. Ne interesuje me Jelene Milić, to je ko ameba, ona se udariše, prepoloviše mačetom, evo je dve Jelene Milić. To me ne interesuje, nego ovaj zdravi srpski narod, kako da kažem, koji još ima mozak zdrav, ali eto, napada ga osiromašni uranijum, predlažem, dakle, predlažem Dverima, predlažem svim, evo, to je još jedan lakmus papir na kome će se pokazati da li mi imamo opoziciju. Dakle, ako se, na primjer, ovaj predlog prođe u vetar, bude kao stiropor na kome je sedeo naš predsednik, dakle, opet još jedan indikator koji pokazuje da opozicije nema. A ne može da bude da je nema, opozicije ima, nego impotentna opozicija kako se pasivizuje novcem. Dakle, ovo je jedna stvar koja se mora isterati. Neodgovorna je od opozicije, od vlasti, ako se ne podnese tužba. Niko nema pravo od mene, ja nisam dao potpis da se odustane od tužbe protiv NATO pakta. Ja nisam dao, niste vi. Ko je ovlastio njih da odustane od te tužbe? Niko. Dakle, skupimo peticiju i podnesimo tužbu. Gađani su civilni ciljevi, posledice traju milionima godina. Milionima. Jasno. Pa, da, potpuno je jasno, nego me interesuje, na primjer, eto, pretpostavljam, pričao sam 10 minuta, pretpostavljam da možda će neko ovo da čuje iz opozicije, možda neko ima i uši. Ovo je jedan, kako da kažem, vrlo razuman predlog. Evo, ja ću se potpisati, neću da se krijem i masa ljudi će potpisati, podnesimo tužbu, daćemo novac. Za koje šta smo davali novac, a za ovo ćemo dati. E, a sada šta uradi, šta bude, bude.
Upravo tako. Inicijative i uopšte neka delovanje po tom pitanju mnogo govore o tome šta je ko u stvari spreman da preduzme. Jasno. Hvala Dušane. Važno je samo da se ne hvata više ta žabokračina nad srpskim narodom, da se ova ustajala bara za talasa. Da. A predlažem da se ne kreće na male ciljeve, nego smesta na najveći mogući. Dakle, tužba protiv NATO pakta i agresije koja je bila protivpravna i koja je bila užasna, jer korišćena je protiv maleckog naroda koji ima nekoliko miliona ljudi atomsko oružje. Pa onda uteha je, ne znam, pa jeste, ali osiromašen je uranijom. Pa interesantno, mislim, kao da smo blesavi. Eto tako, hvala. Strašno, da, hvala vam. Hvala još jednom, Dušane. Evo, Ask Audio kaže, slažem se sa Dušanovim predlogom forsirati akcije ovog tipa. Pozdrav s Nagašima i vama, Dragana. Zahvaljujem se. I to bi možda negde bio i pravi put, otprilike, gde bi videli u stvari koliko su svi spremni da zaista nešto napokon učine za ovaj narod i ovu zemlju. Dobar dan. Dobar dan, Slobodan. Poštovanje, Slobodane, dugo se nismo čuli. Pa, teo sam malo da uživam u slušanju drugih, tako da, hvala Bogu, dosta ljudi se javlja i tako. Ja sam pred celim auditorijom ovog radija rekao, posle 100. dana ove vlade sadašnje, da je to najgora vlada koja je vladala u Srbiji. Sljedeće sedmice sam se javio i izvinuo sam se slušalicama i rekao sam ne da je najgora u Srbiji, nego najgora koja je ikada stvorena bilo gde na svetu. Znači bilo gde, bilo kojoj banana državi. Znači na planeti nije tako nešto ogavno i rđavo stvoreno. Posle 100. dana niko mi nije verovao. Svi su misli, u stvari imali su velike nade u ta obećanja i tako dalje. Međutim, moj zaključak je pošao odatle što sam ja video koji su njihovi prvi koraci. A prvi koraci su bili u pogrešnom smeru. Odnosno, pogrešnom smeru. I svaki sledeći korak im je u pogrešnom smeru i neće odvesti nikuda. Evo sad ovaj gospodin pre mene je govorio o toj sramotnoj poseti srpskog krvoloka. To je isto kao kad bi Izrael pozvao Mengelea da drži predavanje njihovoj vladi. U nekom budžaku, tamo nekoj tmuši i nekom brlogu. Kao tvorovi su se skupili da ih Blair uči kako da muštraju ovaj očajni, jadni, osiromašeni narod koji ne zna šta će više sa sobom. Pogledajte samo šta se događa okolo nas, šta se događa te strašne stvari koje nismo mislili da će se ikada desiti. Ja sam imao običaj davno da kažem, teško nama, počeli smo da ličimo na njih. Kada me voditelj toga radija pitao na koga mislite, ja sam rekao mislim na taj truli zapad na koji se mi ugledamo. I on je odavno bolestan i truo. Njima ništa nije, njih ničega nije sramota. Sve što je korisno njima je dopušteno. I ova tužba u vezi zločina koji je izvršio NATO pakt, njih niko nije smeo da abolira od toga. Doduše, taj zločin nikada neće zastariti. Oni su prekršili svoj statut i prekršili su svoje ustave, svojih zemalja. Konkretno, Nemačka nije imala pravo po ustavu da napusti sa svojim jedinicama svoju teritoriju. A oni danas dani muštriju Srbiju. U sred Srbije oni imaju svoje trupe. Znači, dalje krše svoj ustav i dalje vrše zločine srpskim narodom. Po treći put u 20. veku ponavljaju tu istu stvar. Znači, taj zločin nije zastara. Ja sam dao predlog da se njima ispostavi račun od 150 milijardi evra materijalne štete, a za nematerijalnu štetu i za sve ovo šta će se dogoditi srpskom narodu zbog osiromašenog uranijuma i bombardovanja hemijskih postrojenja, to da se u jednom pregovoru dođe do te cifre. Ta cifra može da izađe i na 500 milijardi evra. Pogledajte samo
šta se događa u smislu zdravlja nacije. Kakve se sve boleštine pojavile koje se nikada nisu pojavile. Kakva je naša zemlja, kakva je naša voda, kakva je naša životna sredina posle njihove intervencije. To nikada ne može se oprostiti. Ovi miševi koji sada vladaju, oni misle da će njihova sijati do veka. A ne znaju da će da glave zatvore svi od reda. Jer su svi izvršili krivično delo povrede Ustava i svih zakona. Počeli su da prodaju zemlju strancima, što je nedopušteno. Oni nas podvode, oni naše radnike podvode stranim kompanijama da rade za 20-30 hiljada dinara, što je nečuveno. Da li može u Nemačkoj da se zamisli da radnik radi na nekoj mašini ili na nekoj montaži ili u bilo gde za 20-30 hiljada? Ma da li uopšte može se zamisli da recimo u Americi na CNN-u ide jedna reklama koja objašnjava da je u Srbiji jeftina radna snaga? Naša čuvena diplomatkinja, ili kako bih rekao, ataše za kulturu, koja je bila negde tamo na zapadu, ja sad, da li je od onih sestara, one dve slične su, ona Mojsilovićka i jedna druga, ne znam kako se preziva, nije bitno koja od njih, rekla da imamo jeftine devojke. Da. Pa to je još to. Pazite, ataše za kulturu propagira Beograd kao grad greha, gde su devojke jeftine. I mi je plaćamo našim parama. Mi odvajamo od usta da plaćamo te skotove koji nas na takav način blamiraju. Pa gde ste vi čuli da jedan američki ili nemački ili bilo koji na svetu, ruski diplomata, tako nešto kaže za svoju sopstvenu naciju? Jeftine nam devojke, jeftini radnici. I to govori naš premijer, a smo mi jeftini radnici. Šta smo mi? Pa jesmo li mi dali Teslu ili je možda dala Nemačka ili neka druga država? Pa naš narod je prepametan, preinteligentan. Ali našem narodu naši političari vezuju ruke na leđima. Vezuju nam ruke na leđima, ne daju nam ništa da radimo. Ja sam 3 puta gasio svoju firmu zato što sam morao da plaćam 400 parafiskalnih nameta. Ništa mi nije ostajalo. Ja sam morao prodajem ono staro zlato da bi plaćao te termite i te trucove koji ništa ne rade, samo gledaju kako će da uživaju u životu. Neki dan čujemo Dačić je posetio Beč. A znate zašto je posetio? Otišao je da provetri svoj stan koji je platio 350.000 evra. Sred Beča je kupio stan, to je javno na radiju jednom, neću da reklamiram taj radio, rekao čovek čija žena je Austrijanka i radi kao arhitekta u drugom, kako se to kaže, kvartu ili već Beča, znači u centru. Čovek je kupio stan od 350.000 evra i on je naš ministar. On još nije video zatvor. Pa da li negde na svetu postoji država gde može kriminalac da bude ministar? Makar javno, i to se javno zna, to svi znaju. Pa te njegove kriminalne veze sa kriminalcima svih boja, znači narkodilerima i tako dalje, to je očigledna stvar. Čovjek ima problem sa alkoholom, on je non stop pijan. On je nas u Argentini tako izblamirao da je mene bilo sramota što sam to gledao. Kakve su to gluposti, kakva je on izvaljivao. Peva nekakve glupe, pokušao, u stvari, ono nije pevanje, ono je kukanje. Nekakve, nešto on kao glumi nekog estradnog umetnika i tako dalje. Ali evo što mene nešto buni u jednom delu, kad kažemo da je naš narod inteligentan, pametan i tako dalje, nekako sam uverena, barem rekuše neki pametni ljudi od mene, da sama inteligencija prezire autoritet i zahteva odgovore. Kako je onda moguće da ljudi ćute u Srbiji? Zato što smo postepeno kuvani, kao žaba, kad se stavi u hladnu vodu pa se stavi na pećnicu, na ringu. Znači, mi smo upropaštavani postepeno i planski. Mi smo od ponosnog naroda postali beskičmenjenci. Raja, da ne kažem ono prevod, ono turski.
Mi smo postali obična raja. Mi stvari nemamo više snage ni da vičemo, nemamo snage da se bunimo. Nama je ovo sve normalno. Nama je ovo sad postalo sve normalno i oni se iživljavaju nad nama. Pa taj Vučić, on kad je mali bio, nije imao igračka, on se s državom igra. On se s državom igra. Dovodi nekog Štroskana koji je manijak čovjek, znači manijak, sudski dokazani manijak. Dovodi nekog Austrijanca koji je debil, znači čisti debil. U Austriji ga smatraju za debila. On ga dovodi za savjetnika. On ima ministre koji su svi od reda vezane vreće. Znači, nijedan nije zaslužan da bude vođa kućnog savjeta, a kamoli resora. Pa vidite kako nama ide. Nama sve ide u suprotnom ovaj smeru. Mi nazadujemo. Ovu državu, ovu ekonomiju ne štiti ništa. Znači, mi smo potpuno razgrađena kuća, ograde nikakve nema. Ovdje radi ko šta hoće. Ko šta hoće, bukvalno. Dovodi neke investitore koji zapošljavaju po 100-200 ljudi, a zabetoniraju najplemenitije, najbolje zemlje na svetu nekoliko hektara. Da bi 20 nekih mučenika radilo za 20.000 sa minimalnim platama, sa energijom koja je vjerojatno subvencionirana od strane države, sa subvencijama po 6-10.000 evra. Kako se to zove? To je za mene čista izdaja. Čista izdaja. Oni naše ljude guše, a Hrvati kupuju zemlju. Hrvati drže pola poljoprivredne industrije u Srbiji. A mi u Zagrebu, u Hrvatskoj, ne možemo ni kioski da imamo. I sljedeće što hoću da kažem. Ja ne mogu da shvatim to uvažavanje te hrvatske vlasti i hrvatske države. Zaista, odakle našim političarima toliki respekt prema tim potomcima, tih koljača? Oni su stvorili državu na kostima i krvi srpske dece. Oni nisu ni po kom osnovu mogli da budu državom. Predsjednik Roosevelt je pretio da neće dopustiti da se tako nešto stvori igde. Da je poživeo, Hrvatska ne bi postojala, bez obzira na i Broza i sve, i Kardelja i sve ostale koji su navijali za te Ustaše i tako dalje. I danas mi imamo političare koji pozivaju, odnosno Vučića, konkretno Hrvate, da mu pomognu da menjaju svijest srpskih ljudi. A Slovence da nas uče. Pa ja sam 17 godina živeo u Sloveniji, sa što ću vam reći, ove žive istine, to će vam svako potvrditi. Pa tamo je vašljivost još uvijek prisutna. Ja sam svake jeseni morao svoju decu da lečim od vašljivosti. Oni to donose iz sela, u škole, u vrtiće i tako dalje. Tamo oni nemaju ni jednog naučnika. Njihove kompjuterske sisteme još uvek Kirilo Savić i Institut Vinča državaju. Oni nemaju ništa. Oni imaju jednog ipopisca. A cela muzika im se svodi na Moj očka Makonjička 2. I to je koruška muzika, znači austrijska muzika. Oni nemaju melodiju svoju. Oni nas nečemu da uče. Ja samo kod njih cenim marljivost. Znači, marljivi su kao Japanci. Znači, tu je skidan kapu, zaista, ja nisam to video na svetu. Znači, oni su toliko marljivi da je to zarazno. Toliko su vredni i poštuju vlast. To moram da im priznam. Ali od njih ne može čovjek ništa da nauči osim da radi kao mazga. Kakvi, oni čemu oni da nas nauči? Oni imaju nekoliko hiljada kompanija u Srbiji, a tamo ne može Srbin da dobije ni kiosk. Te tri firme propale koje su naši kao kupili, znate li kako posluju? Posluju na pozitivnoj nuli. Pa možda bi i mogli da smo sačuvali neke firme, ali nažalost firme su sve ovdje raspadali. Oni su nas zbog Rusije, zbog ruskog tržišta. Oni bez Srbije ne bi mogli da žive uopšte. Njihova roba na zapadu ne vredi ništa. Znači, njihova roba je običan bofluk. Ničega oni nemaju, oni ruda nemaju, nemaju zemljišta, nemaju ničega. Oni sve na mišiće, sve na rad. I ja im to, ja poštujem to zaista, ja sam, kažem, 17 godina živio tamo i znam ih dobro. Oni su čestiti kad su u pitanju ti odnosi međusobni i tako dalje. Oni su vredni, poštuju vlast i poštuju zakone. Tu mora da im se skine kapa. Ali drugo, ostalo je sve prazno, nema ničega.
tuga. Znači, tamo nema hrane da uspeva, ni voće, ni povrće, ni šume, sve je propalo. Njima su kisele kiše odnele komplet fond taj šumski. Znači, nemaju niče, sve uvoze iz Bosne i Srbije, sa kosmete. Tako da, da zaista, šta bi, evo, kako bih poentirao i završio ovu priču, znači, naša vlast je zaista potpuno sludela. Znači, potpuno oni nas, vuku nas navodno u Evropsku uniju koju nikada neće ući, hvala Bogu, ali to nas košta. To nas košta. Mi kvarimo odnose sa Rusijom koji su nam jedina šansa da preživimo. Ja vas uveram i sve ove koje ovo slušaju. Bez Rusije mi bi bili poklani za 24 sata. Za 24 sata. Pogledajte samo s kime smo okruženi i kakve odnose imamo sa tim susedima. Oni svi oštre kame za nas. Mi bez ruskih baza, bez teških raketa, mi ne možemo opstati u prvom sljedećem ratu. Znači, mi ćemo ostati bez naroda, ostaćemo bez svega. Mi moramo da sklopimo savez, odbrambeni savez sa Rusijom. I to hitno. I da napustimo te gluposti koje Dačić nas pokušava ponovo strateško prijateljstvo sa zlotvorima koji se zove Amerika i NATO pakt. Kako može neko da stvara novo strateško partnerstvo sa najvećim neprijateljom mira u svetu, koji je vodio nekoliko stotina oružanih sukoba od Drugog svjetskog rata, koji je stotine miliona osakatio, ubio i zagadio zemlju toliko samo da je to neverovatno. Šta je samo Vijetnam uradio? 4 miliona Vijetnamaca je osakatio, 2 miliona ubio. Sve je razorio. Prirodu im je zagadio, tamo hrana još 100 godina neće da vredi. Znači, neće biti za upotrebu. Jer je zemlja puna hemije, puna defolijanata, puna herbicida. Oni su njihove šume zasipali ogromnim količinama herbicida. I mi hoćemo u strateško partnerstvo sa najvećim zlotvorom koji prijeti ovom svetu. Oni će da povedu treći svjetski rat posle koga neće biti života na zemlji, neće ni mikroba biti. Zašto? Zbog svoje gramzivosti, zbog svoje sujete, jer oni misle da treba da vladaju svetom, a izmiče im se, što kažu, stolica. Više ne mogu da vladaju ni sobom, a kamoli svetom. Svet je otišao dalje, Amerika je ostala u svom mraku i svojoj zločinačkoj strukturi, znači, da se bori sa sama sobom. Unutra imaju probleme. Jasno. A mi hoćemo sa njima. Šta će to nama? Šta će to nama kad Azija buja, Indija, Kina, Rusija, Japan, sve to napreduje, sve to ide ka civilizaciji, ka nekom pacifizmu. Samo jedan zlotvor preko Atlantika kuje oružje i napada sve okolo. Hoće da zavadi Ukrajince, Ruse na krv, na nož da se pokolju. Braća. I uspeli su u tome. Ali ipak se nadam da to neće da im uspe do kraja. Znači da će tu da izgube. I to će biti i kraj NATO pakta i kraj Amerike. Eto. Dobro. Hvala, Slob. Da, evo, svako dobro. Rade kaže, molim vas, kaže, samo malo pojačajte slušalce koji se javljaju ili smanjite vaš mikrofon, pošto ste mnogo glasniji od slušalaca. Hvala. Sve pojačano koliko god može, ali kad nije uređaj, aparat, tačnije ovaj mikrofon na telefonu nije baš najbolji, onda tu ne možemo mnogo da uradimo. Ali hvala na ove opasci. Tekst kaže, Dule u pravu što se tiče multipliciranja ljudi, to jest kloniranja. Čitao sam neke artikle od ljudi sa imenom i prezimenom kojima je muka od svega što se radi, pa se u tim dokumentima tvrdi da je većina političara klonirana. Ne znam šta znači, Ranko, da stan je u 2 biciklu. Ne znam šta znači poruka, pa evo, tražim dodatno pojašnjenje. Nenad kaže, apsolutno se slažem sa svim što je rečeno u vezi tužbe protiv NATO pakta, ali zašto se zaboravljaju zločini iz Drugog i Prvog svjetskog rata? Uporedo sa tužbom protiv NATO-a, tužba za zločine se mora isporučiti Nemačkoj, Hrvatskoj, Vatikanu i Austriji za zločine u Prvom i Drugom svetskom ratu. Evo, Dida, zahvaljujem ti se na ovoj poruci, veliki pozdrav.
Kaže Ognjen, zašto se iščuđavamo? Pa Srbija je pod okupacijom i ovi likovi rade samo ono što im se kaže. Dakle, treba se osloboditi okupatora, kako možemo očekivati od okupatora da radi za naše dobro, Sodoma i Gomora? Što me negde u stvari i natera sad na razmišljanje, slušajući Slobino izlaganje i ovo što Dušan kaže potpuno u pravu, i te kako bismo morali da pokrenemo nekakve akcije koje bi pokazale da još uvijek ima svesti u ovom narodu, pre svega o sobstvenom opstanku na neki način. Ali Konuzin jeste dobro pitanje postavio, ima li ovde Srba? I u to ime, evo, ja mogu da postavim jedno pitanje lično, aman Srbi, šta vam je? Znači, hoćemo li se negde trgnuti i razumeti šta nam se poručuje? Šta znači mi živimo u okupiranoj državi? Pa, ako smo svesni da živimo u okupiranoj državi, šta nam je činiti? Dobar dan. Zdravo, živo. Živo, zdravo. Kako ste? Evo, dobro, kako, banja? Ne, ja sam ne idem do. Što? Do, pa smrzim. Dobro je, Banja, slušam. Sad imam priliku da slušam, došao mi s tim, pa imam laptop i slušam. Sjajno. Od jutra. Ali to je samo danas posle. Posle se vraća gore. Pa slušam šta ljudi pričaju. Dobro, sve to pametno. Ko će to da... Jedino nije pametno ovo za cigare i za... Ah, to mi se ne sviđa. Možda je pametno, ali mi se ne sviđa. Mnogo smo tiltovani i narod je doveden do ludila. Veruj mi, ništa mi ne može da se ni da organizujemo, ni da se skupimo. Ništa, znači, totalno smo... Ma zašto, tiltovani. Gorane? Ne znam. Ma zašto ne može? A evo, jel se skupljamo nešto? Se dešava nešto? Ma dobro, nije se dešavalo da sad, ali evo, danas kažemo prekid filma, bre čoveče. A znači, ko kaže? Kažemo mi što se slušamo. Kažemo mi što se slušamo. A vidi, može li kolo da krene ako jedan ne povede? Aj sad, ko će da se istrči? Ko će da se istrči? Evo, veruj mi, Bože, Bog da mi oprosti, ja nisam gledao televizor 2 meseca, ja kad vidim ovog šizofrenčara, znači, iste sekunde mi je muka i menja, znači, ne slušam ga. Ne slušam ga, verujem. Kad su Đinđić bio đubre, a verujem mi, kad su ga izveli na streljanje, bilo mi žao, stvarno mi krivo bilo. Ovog sad da zgaze kola, srce mi ne bi zatreperilo. Možda bi čak i zaigralo. Verači, gadi mi se čovjek i razmišljam nešto. Evo ovako, moje razmišljenje. Ja ne znam koliko ovaj buzdovar ima godina. 40, koliko ima? 44, 5 godina, koliko ima? Ko, Vučić? Vučić. Mislim nije da je moje godište, da li ne, 70 znači, ili 71. Eto, mačove. 25 godina si poslanik. Za 25 godina mogu si da imaš 25 stanova, 25 kuća, 25 švalerki, ne znam šta. Nisi mogu da zaručkuješ 5 puta, da ručaš 3 puta. Šta tebi treba sad? Koje su to pare kojima ćeš ti moći sad 10 puta dnevno, bilo šta da radiš, i šta je to što tebe tera da ti praviš od ovaj narod uništava. Znači, mi ćemo stvarno da ne stanemo, znači da nas nema, bukvalno da nas nema. Pogubit ćemo, znači, više nema, mi nemamo ništa više. Ništa, znači, mi nemamo nadu nemamo, ej. Znači, nadu nemamo. Kad nemaš nadu, nemaš ništa. Sve je uništeno, znači, sve nema šta radi, nema. Narod, pa svi smo pukli, bre. Ali čekaj. Uvek je toga bilo. U nečim očima sam i ja možda pukao. Ali Gorane, uvek je toga bilo. I onda je uvek postao moment... Ovako nije bilo. Pa vidi, mi ne znamo koja je granica trpljenja kog vremena, odnosno naroda u tom vremenu. Ja mislim da mi nemamo granice. Što se tiče trpljenja, mi nemamo granice. Onog dana sam gledao ovu seliju, moj rođak sa sela, ono je Tanasiju Zunovi, strašan čovjek, strašan glumac. Kako se to provukle na rečenice kad on priča sa ženom tamo nešto šta je nekad bilo? Kaže, jesam kleko, ali nisam molio. Razumeš, ta je poruka, znači, jesmo pali, ali daj bre, ljudi, da... Evo ja pitam, pa evo ja kao neka bude član Dveri, ajde. Pitam Dveri šta vi radite, ajde. Jel imate vi neku akciju? Svi se sada spravljate sa Šešeljem, ili Šešelj sa njima, nije bitno. Znači, nema dogovora.
šta Dveri rade. Našli su onu kilavu, mlitavu, nikakvu, onu kako se zove, Raškovićku, i šta ti da očekuješ narod da očekuje? I gubljeni smo načisto, eto ja pitam Dveri kao njihov glasač, simpatizer, i va dobro, vas slušao. Znači, ali kažite šta hoće, kažite, imate neki predlog. Ti malo pre čujem, kažeš ima 14. marta za kada neki skup. To sam videla na društvenim mrežama, nemam pojma. I to će da kažu Vučićevi ljudi, izaći će tamo 300 njih, 400, i će da kažu, eto vidite, šta je izašlo njih 300, 400, to je za, vidite da je narod uz mene. Dolazi Toni Blair, I čitam ovde na Facebooku, pitao ga tao neki novinar, sad pazi ti za to pitanje, ko plaća Blaira? Ma ne, u pitanju ko plaća, bre, pitanje šta će on ovde, bre, čovek. Ma vidi, dva su pitanja. Jedno je šta će on ovde, tu si u pravu, i to sam pitanje postavila istog momenta kada se to, ta stvar dešavala ovde po drugi put, zvanično, ne znamo koliko puta nezvanično, ali sam isti dan i postavila pitanje, da li smo mi toliko blentav narod da smo čak i platili to njegovo, taj njegov boravak ovde. Ali gledaj šta kaže ovaj. On dolazi da obučava. Ček, ako sam ja glasao za tebe, Vučić, pa ja sam smatrao da ste vi pismeni, pametni, obučeni ljudi da vodite zemlju. Ti dovodiš, znači... Ma te si izgledao si na ćirilicu? Nisam. Pa Zorana je rekla da ona ne razume dokle više to neprijatelji, prijatelji i tako da... Pazi, žena nije normalna, ja to stvarno moram javno da kažem. Znači, da ti možeš da bez obraza i da ne pocrveniš daš takvu izjavu. Pa čoveče, pre 16 godina ta isti čovek je bio prvi u zagovaranju bombardovanja ove zemlje. I zbog njega strada ovoliko generacija i obolelih od raka. I ti kažeš dosta je bilo neprijatelji, o čemu pričaš? Pa on je... Toma Đilkoš kaže da smo mi jedina zemlja koja... verovatno jedina zemlja u svetu koja nema neprijatelja. Ej, pa se, čekaj, jel to može da kaže normalan čovjek? Ne može to. To stvarno treba da budeš ili čipovan, ili da budeš toliko pokvaren i drzak i ne znam. Da li si možda gledao na onaj snimak Russia Today, gde su uključili Johna Bosnića i, hajde samo da vidim, ko je još bio... Pričaj. Ima, na engleskom je, pa iz tog razloga ne mogu da pustim ovde u programu, pošto ne znam koliko ljudi barataju engleskim jezikom, ali kogod imate Tony Blair, jeli, Russia Today, jedan insert koji kaže da je Beograd postao marioneta, odnosno Tony Blair savjetuje srpskog premijera 16 godina nakon bombardovanja ondašnje Jugoslavije. I gosti su u samom obraćanju John Bosnić, pored naravno ove, ajde kažem, ko je već domaćin same emisije, i profesor, Višeslav Simić. Znači, oni tu govore i u jednom momentu profesor Simić kaže Srbi nisu kukavice, nego su duboko svesni svog neprijateljskog okruženja, gde ga ona i prekida i kaže, sad ste izrekli jednu jako važnu stvar i volila bi da mi pojasnite ko su neprijatelji Srbije. I onda je on dodao tu još neka objašnjenja čoveku, a kažem, preporučujem svima da to pogledaju. Ja sam to podelila u smislu, ovo je trebao da bude posao RTS-a. Znači, ovakav izveštaj su oni trebali da rade, jer oni kažu da su naše vlasništvo. Pre nekoliko dana, ne znam na kom kanalu, u kablovsku bio opet film Težina lanaca. Da, znam, Bjeljina ga često pušta. Ovo nije bila Bjeljina, Euro Channel neki čanota, kako se, ne znam, tako nešto, nije bitno. I vidiš ti, ja nisam znao da ovaj Vujović, što je ministar financija, tako je, da je on isto đubre iz G17+. Pa mnogo što ljudi u Srbiji ne znaju. Vidiš ti, kad je snimen taj film i priča se o G17+, o toj grupi, i vidiš ti, on se vratio, znači nema ovog, ali došao ovaj da zameni Mlađana. Znači, isti ljudi, sve se isto... A sve se isto vrti. Pa, onda ostaje samo to pitanje, svesni smo da smo okupirani, svesni smo da imamo marionetsku vladu, svesni smo da se očigledno nešto radi
žestoko protiv ovog naroda i kažemo, pa eto, šta sad mi tu možemo? E, to je to, ali gledaj, oni da rukovode svetom rukovode, ali da neko ovako dozvoli da ovako propadnemo, pazi, mi nemamo nadu. Mi nemamo ništa, znači ništa, sestro slatka, znači ništa ne radi. Pa eto, evo ti, Miškovića jure za 35 miliona. Toliko mu je procenjena lopovluk. A Labusa niko ne dira, čovjek samo potpisao i zadužio 8 milijarde. Znači, to treba se donese zakon, taj lex specialis, uza zid, izvedeš džubre i streljaš ga. Znači, bukvalo uzmeš zakon, doneseš i streljaš džubre. Znači, svako njega, Đelića, Dinkića, Vlakovića, Pitića, znači, bukvalo da čumeš i streljaš. Na čelu sa ovim, sa Tadićem i svim... Dobro, nemoj da mi nikog streljaš, nego ja možda kažnjavaš. Ne, ja da se zakon donese. Pa... Zakon, zašto? Pa što? Što tamo u Kuvajtu ukradeš, ne znam li to besne? Ma dobro, briga me za Kuvajt, pravo ti kažem. Ovo je ipak Srbija i nekako mi se čini da nije... Pa mi smo najgori, Znači, nama tolerancija ne postoji. Znači, za 10 grama marihuana ideš 3 godine u zatvor, za 8 milijarde štete, ništa. Ništa, još budeš i nagrađen. Znači, donese se zakon. Je li bilo do juče smrtna kazna? Bila. Pa udmeš, streljaš, džubrat i kraj priče. Pa da vidimo sledeći put da će neko da se usudi da radi ovo što radi narod. Dobro, ne mogu više da ti kažem što ja sam protiv... Protiv čega si? Ja sam protiv smrtne kazne. A, ti si dobro. Takvi kao ti i dovode dote. Pa dobro, možda i jeste tako, ali nekako ti kažem, smatram da nije u našim rukama da odlučujemo nečijem životu i smrti. Možemo da ga kaznimo. Pa kad se donese zakon, onda ti odlučuje. Pa vidi... Je li imaš slobodu sad? Ja koliko znam, prva zapovest je ne ubiji od mogućih 10 božih. Svi zakoni na zemlji su od Boga dani. Vidi, prva je ne ubiji. Pa ne ubiji iz... Iz koristoljublja, iz beta... Ne piše iz kog razloga. Piše samo ne ubi. Ne ubi, imaš ti pravo da braniš svoju zemlju. Ja ne mogu da branim zemlju ako tamo nekog ne... Ali postoje kazne, adekvatne. Pa eto, adekvatna kazna. I primerene, ali ne mora da bude smrtna. Adekvatna kazna za uništavanje zemlje i ubijanje sopstvenog naroda. Eto, na primjer, da se donese zakon da se vraća smrtna kazna. I šta? U Americi ima smrtna kazna. Pa šta? Pa šta mi briga za Ameriku? Ja ti opet kažem, pazi, inače, često mi ovde govorimo, Gorane, kako je u jednoj zemlji, kako je u petoj zemlji, kako je u 15. zemlji, ali niko nekako se ne zadržava previše u Srbiji. I mi taj problem imamo. Moje neko viđenje čitave te stvari jeste da mi moramo definitivno da se bavimo sobom. Mi u Srbiji smo posrnuli, mi u Srbiji, naše društvo je ugroženo. Dobro, ajde da se bavimo s ovom. Kaži mi kako, ajde. Kako? Evo recimo da ne čekamo da nam neko tamo nešto kaže, pa da vidimo ko će, pa ako taj neko hoće, ja ću možda za njim. Jel me razumeš? Razumem te, ali neko mora da povede. Neko mora. Mora da ima jedan oban predvodnik koji će da nas povede. To i jeste problem. Ajde, izađemo ja i ti sad. Ajde, pa će za nama. Izađemo u Beograd i šta, nosimo, kako ćemo, ajde. Pa, ićemo ako treba od čoveka do čoveka, pa valjda će i neko za nama. Meni pao na pamet kad je bio luditički pokret, kad se pojavili mašine u 18. veku. Pa ljudima pukao film pa izlomili mašine i šta. Što sad, na primjer, kad je sve... I to mi isto pao na pamet. Radiš u firmi, na primjer, Leone Prokupi. Nema za živ. Slovaki nema, nije bitno. 12 sati se radi. Od 10 do 15 puta dolazi sanitet preko leta, vozi žene u hitnu. To se zna. To se zna. Uzmeš i sve polomi, ajte. Uzmeš i upali celu fabriku. I šta će, ajte. Jer će 2000 radnika da zatvore. Neće. Znači, neki pokret mora se napraviti. Uzmeš, popali sve banke, popali sve banke, eto, predlog jedan, znači, masovne demonstracije, uzmeš, popališ banke, sve što je strano uništiš i gotovo, ajde, i šta će? Šta će nam, ajde, šta će nam? Hoće da nas uhapse? Šta će? Narod kad ustane, nema... Što da palim naše zgrade, čovječe, pa nisu njihove zgrade, oni samo koriste prostor. Napravit ćemo ponovo, nije bitno, nek oni odu.
A ne misliš da je dosta iz početka da pravi? Srušili su i Šilerovu, pa ništa, mogli su da napravi bolnicu. Ja, eto, i meni je to bilo nenormalno kad sam gledao. Pa nenormalno? E, vidiš, to mora se ruši, ali pa sluči i to. To je, ono je rušeno zbog jednog, ovo se ruši zbog drugog. Znači, da teraš ta strana, da ne kažem šta i gotovo. Ne možemo, znači, ne možemo da se izvučemo nikako, apsolutno. Na ovaj način nema šanse. Znači, Dveri bilo ko mora da povede narod. Sada, dolazi Bled i niko ne reaguje. Kao da je došao, ne znam ko. A znamo ko je bio. Oni, ovi pre njih što su bili, oni su dovodili onog Jamie Shane, onaj portparol NATO. Pa dovodili one pilote. To kao, mi smo se nešto zezali, kao to bilo. Ja leteo ovde, bombardao. Jesi, kao lepe uspomene da, nosimo svi. Da, oni kao zezali se bili na iskurzi ovde. Mm-hmm. Kože, ljudi, znači, nešto, ova je čipovana, da li smo mi tiltovani ili da li nešto ima u vazduhu, ne znam, nisam pametan. Udužio sam dosta. Važi, hvala ti. Ajde. Pozdrav. Dakle, zamolit ću te samo, imaš na YouTube-u Šojića zahvalnost za bombardovanje, tako se zove klip, pronađi ga, da čujemo kako je on to lepo objasnio ambasadoru, podsjetit ću vas samo, svi ste to gledali, ja mislim da Svete Šojića i dan danas gledamo u našoj vlasti, Dule je na Skype-u, da ga čujemo. Dule, dobar dan. Dule? Evo ja, ne čujem ništa, na vezi jeste, sve funkcioniše. Ajde, probamo da proverimo ovde. Ne, sve je prikačeno, ne znam o čemu se radi. Evo, da probamo još jednom. Dule, budi tu, molim te, samo da vidim, evo, Veki će da proveri da nije slučajno nešto isključeno. Što može da bude, jel? Da čuje se i ja. Sve se te lepo čulo. Dobro, mi svi inače radimo uživo, tako da nije problem. Šta je to? Jel radimo sad? Radimo, jel? Dule, jel se čujemo? Ja vas čujem. E, sad se čujemo konačno. Do nas je bio problem. Ali ima neki stream kod vas tamo. Nije problem. Kako? E, čujem vas. E, sad dobro. Jeste, ja vas čujem sve vreme, Dule. Ja vas čujem, ali nešto vas duplo čujem, ne znam zašto. A, isključite stream ovaj sa koga slušate radio. Slušajte me preko Skype-a. Ja sam preko Skype-a, da. A je li uključen i stream ovaj, na sajtu, je li tako? Isključite stream. Aha, ovaj. Čujem i ja sad sve duplo. Evo, dok do Duleta dođe ova druga rečenica da isključi. Da, preko Skype-a sam, da. A je uključen stream ovaj? Da. Ajde, probat ćemo ponovo. Ponovo me pozovite, znači da krenemo još jednom. Srba kaže, pozdravljam Duletov predlog, a Slobodan da se javlja češće, svaka čast. Aleksandar kaže, slušam vas, ne mogu da vam se javim, ali bih voleo da pročitate ovo. U Leskovcu gradonačelnik zida vikendicu na Vlasinskom jezeru, gde je gradnja zabranjena. A pogledajte ove linke, sve će vam biti jasno o kakvom se čoveku radi. Smešno je, ali je tužno kad vidite kakvi nas ljudi vode. Hvala Aleksandre, evo pogledat ću ovo što ste mi poslali. Dule, da li je sad bolje? Prekinulo se. Aj, probat ćemo još jednom. Predrag kaže, slušam Dušana i Slobodana i u potpunosti se slažem sa njihovim komentarima i inicijativi za tužbu protiv NATO-a. Umesto da tužbom kad tad dobijemo ogroman novac za zločinačko i protivpravno po svim međunarodnim zakonima bombardovanje suverene zemlje, vlast nas ubeđuje da se radujemo i hvalimo kreditima od ekonomskih ubica pod nazivom MMF ili drugim rečima, NATO u ekonomskom smislu, koji su došli da nam pomognu. Pozdrav od Predraga. Branislav, zašto da ih ubijemo na kamenolom do kraja života? Ma ja sam imala drugačije predloge. Ja sam rekla svakome prema zasluzi, što znači, recimo, meni je bilo zanimljivo kad sam ulazila u Maxi, pa vidim one kasirke koje se žive tamo, polomiše za onim kasama ili na onom delikatesu, one radnice koje stalno nešto presipaju i šupljaju prazno. Pritom znam da im je plata negde 20-25 hiljada dinara, sve zavisi od toga na kom su radnom mestu. I
to mi je onda neverovatno, recimo, eto, njega postaviti da radi na jednom delikatesu, primjera, radi za 20.000, pa da vidimo kako će onda napravi neke fantastične pare od tih 20.000 i da preživi čitav mesec. I uopšte, recimo, rudnici su tu i tako, ima tu posla, nije da nema. Pa adekvatno ih nagraditi prosto. Evo, Čedvig nam je tu, ne ubi. Psihologija je proučavanje sebe, prvi korak je posmatranje sebe. Slažem se, da. A ovo je bilo vezano za tu priču od malo pre, jel? Mile kaže, upravo je Goran, ko širi smrt mora da bude ubijen, i to piše u Bibliji. Ha, dobro. Dule je tu, dobar dan. Dobar dan. E, sad se konačno dobro čujemo. Dobro, ja sam sad sve isključio, sad sam prešao na slušalice, obično. Kako god, snašli smo se. Tako je. Pa slušam ovu diskusiju, dobro, prvo Dule što je rekao oko one tužbe, šta znam, to je u redu. Ja se, ne znam da se sećate, kad je bilo, ja se onda javlju u program, kad je bilo ono sa onim mamografima. Da, znam. Sećate se, kad sam ja rekao da to oni ne rade zbog nas, nego jednostavno zbog njihove statistike, jel? E sad, ako ćemo mi nekoga da tužimo, mi moramo tačno da znamo šta se dešava, koliko nam je narod bolestan, koliko umire, koje su delovi u Srbiji znači zagađeni. Znači, mi sad, da li mi uopšte imamo te podatke? Da li Srbija ima te podatke? Ja se kladim da nema. To je sigurno. Jer to možda neko i vodi, a ovi ako vode, onda ćute. Ja verujem da stranci imaju sve podatke, ovi naši nemaju. Sad kako neko... Evo, Dule, jako... Samo trenutno da vam kažem. Izvinjavam se. Samo da vam kažem. Sad kako neko ga tužiti ako nemate podatke, jel? Nije tačno da mi nemamo podatke, nego se kriju. Evo zašto sam uvereno u to. Je, neka se... Samo trenutno, ako se kriju, mi ne možemo doći do toga da bi ih tužili. I gotovo. Razumete? To se tako radi. Ovi su pristali na to. A molim vas lepo, skoro je izašlo gde je to bilo, da je ogroman broj porasta raka mozga u Sjenici. A dalje je postojao čistiji deo Srbije nego ta Sjenica. Je tako? Tako je. E? I sad, mi imamo jednu evidenciju u kojoj niko ne govori. Ja sam razgovarala sa veterinarima i evo Rajnu pozdravljam, prilikom ona isto veterinara, naša stalna snagašica ovde koja je vrlo često u diskusijama. Znači, nezabeležen je porast oboljenja raka kod pasa i mačaka koji su evidentno, jeli ono sad, najprisutniji u tim veterinarskim ordinacijama, barem po gradovima. Čak sam imala priliku da gledam fotografiju kako to izgleda. Dobila sam podatak, recimo, od jedne veterinarske stanice, da ne ulazimo sada to od koga, da oni, recimo, dnevno rade jednu do dve takve intervencije na tim kućnim ljubimcima. I ono što je zanimljivo, oni kao veterinarska stanica nemaju obavezu da šalju to patologiji na ispitivanje ukoliko vlasnik to izričito ne zatraži. Ali kod ljudi to mora da se šalje. Znači, mora da postoji evidencija. I to je onda vrlo lako dobiti. E, ali da ćemo je dobiti od tih ovih državnih institucija koje sada ne rade za dobrobit naroda, oni svi rade protiv naroda. Tu nema šta. Dajte mi jednu instituciju koja radi za dobrobit ovog naroda. Ja nisam ni jednu video. Doktor izađe, videli ste ovaj slučaj ovog doktora što je rekao dve rečenice, ovaj njegov šef uvati pa ga smeni. Da, videla sam u Nišu, kako da ne. U Nišu, jeste, eto. Znači, totalna blokada. Nemoj slučajno da si nešto rekao. A kamo li da si dao podatke? To nema šanse. Tako da u redu je, ja sam uvek za to da se nešto pokrene, ali pre toga, mi moramo ovde da sredimo stvar. Da dođemo do podataka, pa onda da ih udarimo u čelo. Jer ovako ne vredi. Mislim, jer i mi ne znamo, mi ovde ne znamo ništa, ne znamo tačne podatke. Lepo ste rekli, mi ne znamo šta se dešava u Zaječaru, jel? Ne znamo. Ne znamo, sigurno, zato što je opšta blokada. Blokada je medija, svega je. Jedino ovaj internet što još i njega kad nam ukinu, onda možemo da se slikamo, jel?
A internet još... je čudo od informacije, tu možemo čujemo sve i svašta i što jeste i što nije. I ljudi ne čitaju mnogo, bave se samo naslovima i onda nekakve ono patka vesti plasiraju kao ozbiljne i čudo je baš. Jeste. Evo meni je juče doktor Petrović, ja njega postavljam kod mene na sajtu. I sinoć mi poslao telefonom da je danas na KCN-u, ne znam kad reče, od pola 11, valjda, tako nešto. I ja spremim se, upalim televizor, me ne radi ovo, kako se kaže, kablovska. Pa dobro, nije isključena zbog toga, ali hoće da vam kaže, eto, i to čak, ali dobro, doći ja do tog njegovog videa i šta ja znam, pa ću da postavim kod mene na sajtu, jel? Bar to mogu da uradim, jel? Mm-hmm. Zbog nekih stvari. I šta sam još teo da kažem oko vođe? Gospodin je dosta u pravo, znate zašto? Pogledajte sad trenutnu situaciju u svetu. Imate jednog jedinog vođu koji je pravi vođa, a to je Putin. Svi ostali su obične krpe kojima komanduju iz Amerike Rothschild i Rockefeller i Morgan i ovi ostali. Ili Obama, i on nije vođa, on je običan A dobro, da, lutkica. Jel' tako? Mm. Jedinog sada imate u svetu, možda, ajde da ne kažem sad ovo Indija tamo, to i ne pratim toliko. Ima ih i ovih po Latinskoj Americi, vidim da su oni digli glave. I pogledajte sad šta se dešava, koka je to, koka se frka digla samo da ga sklone. A kod nas mi samo treba pogledamo našu istoriju. Koliko smo mi bili po Turcima dok se nije pojavio Karađorđe. Verovatno i onda bilo nekih, ali dobro, to zavisi od istorijskih okolnosti. Ma svesna sam ja toga, rekla sam zbog toga i nažalost, i u tome leži naš problem što se uvijek čeka neki vođa. To je nešto što... Da vam kaže jedno stvar, Dragana, mi možemo... Ta demokratija o kojoj mi pričamo, to su obične gluposti, to ne postoji. Po meni, demokratija ne postoji. Pa pogledajte ova našta liče. To je demokratija, šta je to? Ili u celom svetu demokratija. Kad je ona postojala? Nikad. To se dođe neko... Pogotovo što je sad došlo jedno totalno suludo vreme. Ovo početak ove 21. veka. Pogledajte šta se dešava. Totalno suludo vreme. I sad, nismo ni mi mogli bolje da prođemo. Pogotovo ovaki kakvi jesmo. Mi ne možemo da se složimo i da se, a i ono što kaže, i umnožimo i obožimo. I to je nekad bilo pa je prošlo. Ne možemo, jednostavno, takvi smo i gotovo. Što kaže jedan moj ovde kod mene na sajtu napisao, napiše čovjek komentar, jedan bio on kod vas na radi Vlada Čeleketić, pa reče za sve ove partije i na kraju kaže, a što se rasturali, što nisu ostali zajedno? I tačno tako. Koliko je samo partija od Koštunice nastalo? Ja koliko znam, jedna, dve, tri, ili tako? Svako ima sad svoju i sad će opet kao da prave neku koaliciju. Moće đavola, nema šanse. Neće praviti koaliciju, svako će ići na svoju stranu kad budu izbori i opet će to da propadne. To je tako. Zato ja kažem, vođa, ništa drugo. Ali kao Karađorđe da bude vođa. Jer se zna šta je Karađorđe radio. On je sastavljao kuburom. Tu nema više priče. Ovo što vi kažete, vi ste protiv smrtne kazne. Pa lepo je to ono što kaže, kako beše ono, ne ubi. Ali ima i ona druga strana koja nije zapisana. Koja se više primenjuje nego ova prva, koja je kao aktuelna, ajde da kažem, oficijalna, jel? Eto tako, Dragana, da ja više, da i ja ne dobro, zadržavam. Dobro, ne, to vam posle, hvala. Tako, doviđenja, prijatelja. Svako dobro. Da, kaže ovako, Felix ovde, da li bi se isplatilo da prodamo državu u Americi za 80 milijardi dolara ili da se podeli građanima po 100.000 evra jednako i da dopustimo da na Marinci brane zemlju. Izvinite ako grešim, bez uvrede, pozdrav. Ovo ću shvatim stvarno kao dobro zezanje, što na kraju u ovom
jeli, 21. veku, gde se sve gleda očigledno kroz lovu, i ima neke logike ovako nešto reći, jel? Na kraju, što bi dozvolili da nam ne, da na ono, barataju nama bez love. Milorad kaže, Dragana, pitanje za ovog tvog slušalca koji kuka kako nema ko da nas povede i kako Dveri ne preduzimaju ništa, da li je bio na zadnje tri skupa kad smo bili na ulici? Na Litiji protiv Pederbala je bilo oko 200 ljudi i to iz unutrašnjosti, pa pitanje za njega da li je bio tu. A ovo je samo 200 ljudi iz unutrašnjosti, inače bilo je oko 7-8 hiljada ljudi na samom skupu, to znam, veče pre toga isto toliko, tako da bila sam prisutna, tako da sigurno znam koliko ljudi bilo i mislim da tu ima i tekako materijala. Ivan, samo da kažem, nije prvo u svako kalendarče crkveno i mrtveno, to je šesta zapovijed. Da, dobro, meni je prva i sad trenutno u priči bila. Odnosi se na besmisleno lišavanje života i to ne samo ljudskog života, treba čitati knjige braćo, sestre, a ne zvona i praporci. Ja cenzure, a zašto cenzura? Ne znam šta je cenzurisano. To je jedino što je ostalo nerazjašnjeno, pa te molim da mi objasniš. E, a videla sam, e sad da ne bude da sam to preskočila, znači pojasnio mi je, mislim da je Rade u pitanju, samo da pronađem, ili Ranko. Ranko, da, evo, izvinjavam se, za stan koji je pomenuo Slobodan, da, znači nije bicikl, nego bicirkl, ili drugi kvart u Beču, u vezi Dačićevog stana. A Vučić je, evo, kaže, 69. godište. Hvala na tome. Olga kaže, kako da tužimo nekoga kada vlada radi u interesu Zapada i uništava nas. Šta je ovo? Ili smo mi naivni, ili ljudi ne razumeju o čemu se radi? Kolonija, okupirani i tako dalje. Rajko kaže, Gago, on veliko drži konferenciju za štampu na Kopaoniku, uživo na Pinku. A sećaš li se da je pre dve godine rekao, ja tamo nemam šta da tražim s lopovima, volim njegovu doslednost, pa vrlo često možemo da puštamo. Sad više nema potrebe da se čeka i dve godine, otprilike na svaki tri meseca se menjaju izjave, ono, dnevna politička varijanta, šta je potrebno. I čak evo vidim da je pohvalno u poslednje vreme menjati i imati potpuno drugačije stavove od prethodnih. Barem se to nekako podmeće, jel tako? Imala sam jednog prijatelja koji je stalno govorio, pa ja sam živ čovek i dok sam živ menjaću se, mislim, nisam zid, jel? Dobro, može i tako, šta sad? U svakom slučaju, mnogo tema smo i danas načeli, dopada mi se priča o inicijativama uvek i za to se zalažem i kad god je potrebno i gde god mogu pomoći ću svakako da neka inicijativa zaživi. Jedna od takvih jeste i protest koji se sprema za maj vezano za Bus Plus, da ne mislite da sam nešto od toga zaboravila, naprotiv, čekamo, tako da potvrdimo samo koji je datum u pitanju, probat ćemo umeđu vremenu da dopremo do što više ljudi, ja, evo, na svoj način, svakako Vasilije Milosavljević, koji je često gostovao kod mene i govorio o svim tim potpunim ludilima kad je u pitanju Apex, Bus Plus, plus komunalna policija, on na svoj način, uz pomoć svih građana, pa ne znam, evo, jednu po jednu da rešavamo, ko zna, možda se nešto i izrodi iz svega toga. Jesi skinuo onog Šojića? Aj, molim te, pusti Šojića, to otprilike tako zvuči kada dođe, recimo, Tony Blair. Tačka naroda, 361 5 361, pozivni za Beograd 011. Ako mogu samo malo da dobijem jače ove slušalice, nešto koje najde funkcioniše baš. E, hvala ti, pošto samo jedna mi ova slušalica radi, a možda utišiš malo instrumental da čujemo. Onda je sve pod kontrolom. Dakle, evo, pre nego što nastavim dalje, volila bih samo da vam pročitam neke saopštenja koje su prvo pristigla na moj mail, neka od tačnije. Jedno je vezano za Ilići, odakle vam sva ova imovina. Pokret Dveri skreće pažnju javnosti na najnoviji izveštaj Agencije za borbu protiv korupcije, koja je ovih dana objavila aktuelni presek imovine vodećih političara u Srbiji.
Dva najbogatije političara u Srbiji su magistar, pod znacima navoda, Velimir Ilić, ministar za istraživanje ruda i gubljenje vremena u Vladi Republike Srbije, i njegov rođeni brat, magistar Vojislav Ilić, ničim izazvan gradonačelnik Čačka. Velimir Ilić je apsolutno prvi po bogatstvu i imovini među ministrima, dok je Vojislav Ilić prvi po bogatstvu i imovini među gradonačelnicima u Srbiji. U ime svih građana Čačka, koji su zgroženi političkim bogaćenjem braće Ilića, postavljamo pitanje. Odakle, braćo? Odakle vam sve ove kuće, stanovi, pašnjaci, njive, voćnjaci, bazeni, poslovni prostori, starački domovi, građevinsko zemljište, luksuzne limuzine i tako dalje? Ceo Čačak zna da pre nego što ste počeli da se bavite politikom niste imali gotovo ništa od ovoga. Sve što ste umeđu vremenu stekli direktno je povezano sa bavljanjem politikom, jer se u poslednjih 25 godina ničim drugim niste ni bavili. Ovo se posebno odnosi na još uvek nerazjašnjene afere aktuelnog gradonačelnika Čačka Vojislava Ilića, koji je kupio 3 stana u strogom centru Čačka, a da se ne zna poreklo imovine. Istovremeno, gradonačelnik i dalje odbija da kaže na kom fakultetu i na koju temu je magistrirao, kao i kako je došlo do njegovog odlaska u invalidsku penziju i brzo poteznog povratka iz penzije na najviše rukovodeće funkcije u našem gradu. Ovih 19 godina vladavine braće Ilića Čačkom, za koje je vreme Čačak neprestano nazadovao, oni postajali sve bogatiji, ne bi bilo moguće bez pomagača koji ih sve vreme drže na vlasti. U narednim analizama osvetlit ćemo ulogu ovih spavača u drugim političkim strankama u našem gradu, koji godinama unazad omogućavaju opstanak braće Ilića na vlasti, uprkos izbornoj volji građana Čačka. Savet pokreta Dveri za borbu protiv korupcije. Dakle, to je prvo, a drugo jeste najava božićnog proglasa, ali tako, u Somboru. Svakako promocija u sredu 4. marta u 18 časova u Somboru, u svečanoj sali Gradske kuće, govorit će Đorđe Vukadinović, Sanda Rašković Ivić i Boško Obradović. Dakle, to je, umeđu vremena vidim, ponovo stiže ovo vezano za Iliće. Hvala vam na tome, pročitali smo, bilo je verovatno neophodno. Mirjanu pozdravljam. Da, ovde je isto bio još jedan od zanimljivih mailova, ja vidim direktni prenos i umova. Rajni se zahvaljuje, vidim da je dosta poruka stiglo na Face vezano za ovo što smo potegnuli kao priču malo pre. E sad, Ivan kaže, nije cenzura u pitanju, malo je kasnije u Telekom, sve je u redu, malo taštine tu i tamo, šta ćeš, ljudske slabosti, okej. Aleksandar kaže, interesantni su komentari slušalaca, svi su ili za vezivanje za Rusiju, Kinu, Evropsku uniju ili koga već, traže novog vođu ili kukaju za starim, niko ne progovara šta on lično može da uradi ili još bolje šta je uradio, svi sede, komentarišu i čekaju. Dejan mi je poslao, zdravo Dejane, Dejan Tadić mi šalje jutrošnje gostovanje na TV Kopernikusu, u redu, Mićo, pa dobro, gde si ti, prijatelju moj? Evo te čekam već duže vreme, sve mislim, nešto si mi se uspavao, jeli? Šta je, kaže, jedno stigo, kaže, uf, jerbo, eno ga ovaj mlatizra kod premijera drži konferenciju za štampu na Kopaoniku i gle čuda, uvek sve isto, isti novinar, ista nameštena pitanja, gluma, ozbiljnosti, kako je posvećen reformama da bi nama, neradnicima, bilo bolje, red ljubaznih reči, draga novinarko, do, nemojte vi meni govoriti šta je šta, pa čujte ovo, sledeći put slušajte kad govorimo, ne da pričate, ili ceo svet nam se divi zbog mera finansijske konsolidacije, šaka nameštenih jada. I najvažnije, on će nam saopštiti kad bude povećanja cene struja, on će ići u Smederevo da objasni tamo sve oko železare u Smederevu, pa mi imamo najjeftiniju struju na Balkanu u Evropi, to se mora menjati, a reče ta osoba i o mazgi i kočijama, ako on zna šta priča, onda smo mi Srbi već u raju. Samo jedno pitanje je kako to da na ovakvim skupovima gde se traži sirovo ekonomsko znanje nema stručnih i iskusnih ljudi kojima je ekonomija u malom prstu. Već bitno je da Aleksandar Vlahović i Đuričin isto kao misle kao i on. Bože mili, šta bi bilo kad bi se na nekom mestu pojavio, na primjer, Branko Dragaš, Mlađo Kovačević, pa postavili nekoliko pitanja u vezi ekonomije za koje on već nema
naučene i spremne odgovore. Za takav nastup koja nema pokriće u realnoj stvarnosti, stvarno treba imati obraza, ali ne zaboravite poskupljenje struje, povećanje akciza, povećanje gasa, ipak će biti, jer kako on priča da nam u ekonomiji ide dobro, loše nam se piše. Ali jedino se preskoči u cijeloj priči umanjenje plata i penzija ponovo. I to se ne javljuje. Da, uvećanje PDV-a. Dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog Dragana, Dušan Lodinovi. Kako je, Dušane? Pa, dobro se, kako si ti? Pravo da ti kažem, još uvek se konsolidujem. Znači, nikako da se otarasim ovog virusa do kraja. Pa ti malo radiš, pa ne radiš ovo. Mogu ti reći da je velika greška što sam uopšte došla, što nisam odležala do kraja. Aha. Da. Samo da smanjim ovo. Inako mi je prazna baterija, pa nemam mnogo vremena. Ja neću više da ti smanjam u vezi onih, eventualni neki dolazak, ovo, ono... Mladen gostuje u petak u 17 časova. Aha, dobro, nevezano, Hteo sam, pošto inače slobodna tema, hteo sam te pitam, na primjer, kada ćeš jedan dan da izvojiš, na primjer, da dovedeš nekog uvaženog gosta, lupom, možda čak i sveštenik, da nam govori i priča, na primjer, o srpsko-srpskim odnosima, i zbog čega uopšte, ono, znaš, da je glavna moja neka misla i teza ujedinjenje srpskog naroda je, pošto... Evo sad, na primjer, pitanje jedno za tebe. Šta ti misliš, kome smeta, na primjer, to ujedinjenje srpskog naroda? Ko stoji iza toga, na primjer? Pa sigurno ne ti i ja. A ne, ali, na primjer, u našoj državi, ko iza toga? Stoje neka služba, tako to? Pa ja čvrsto verujem da da. Pa da. Čak što više, ja imam neke pretpostavke, to je moj neki način razmišljenja, da čak postoji ljudi koji se javljaju isto, baš na ovom radiju, sa tom istom namerom, vrlo bliski tebi, ja normalno neću sad da ih imenujem, nije važno i te... Izvini, kad kažeš bliski meni, po kom osnovu? Pa, zato što se javljaju redovno, ono, mislim. A pa to ne znači da su meni bliski. Pa, da dobra, nemu ne unosimo pometnju, prosto da definišemo dobra, stvari do kraja. Pa, hteo sam da ukažem slušalcima, da skrenem pažnju u stvari na... Slušao sam, da si ti slušala možda u subotu emisiju kad se Erdoganović javio, pošto pravi neke neumesne parodije tipa ono kao Kopačka, ovo ono, pravi parodije u vezi ovih knjiga da bi radio preživeo. Slušala to? Pa vidi, meni je to rekao u jednoj emisiji, tako da, ali ja sam rekao da stvarno neću više to da komentarišem. Ne, mislim, on sad pravi poređenje između, ne znam, neke cipele i sad, ne znam, neki dela Glišića, Trodišića, mislim, u sve u nekom u cilju spašavanja radi jedinog slobodnog medija u zemlji. A nije mi jasno, što ti je ono značilo s početka emisije kad si govorila u vezi kao blokirane linije i to? Desilo mi se par puta da pozivam ovaj naš broj 361-5361 i da mi kaže da taj broj nije u funkciji. Što ne znam zašto se dešava, jer nije tačno. Razumeš? A čekaj, znači... ono kad je neko gost lupan, Radojko Ljubičić, ono, isto je bila blokirana linija. Ja sam baš htio da ga pitam, ono, nije to, mi on... snega. Ne, pazi, uopšte nije do nas, jer ja ti kažem, znači, pošto dešavalo se da, recimo, znači, kad su u programu, sedi Milan Milenković i eventualno veki tamo isključeni im telefoni i sad ja pozivam na 361. Znači... Čekaj, izvini, molim, što te prekidam, šta nije do vas? Pa kad vam je neko gost, vi blokirate vezu da bi kao u fazonu da ne imate vremena. Ne, mi ne možemo da, samo malo, znači ne možemo mi da blokiramo vezu da tebi da broj nije u funkciji. Može samo da ti... Odmah izbaci. Tako je, može ti pokaže da je broj zauzet. To je jedino. Znači ono kad ti daje saopštenje da broj nije u funkciji, to nije do nas. Ne znam šta je u pitanju, shvataš? Ne, meni to baš malo čudno, ono, obično znam da ono, kad je neki gost, da sad slušalci ne bi smarali, ti uglavnom čitaš one poruke koje ti pošalje preko Skype-a, a ovako ne može ono živo reći, ono. Nije to isto, ono. Ne znaš ti šta ću ja da kažem, a drugo je kad ti pročitaš neku poruku pa vidiš. Mislim, neću sad ja ono da te napadnem da kažeš da ti cenzuriš ljude, ali... Ne, nikada. Ja pročitam svaku poruku od početka do kraja, jedino što ne čitam su psovke. Da, da, neki slušalci mogu tako da steknu neki utisak, ono, znaš kao. Hteo sam i da pohvalim Milanovu emisiju od petka, baš se zakuvala, međutim, odmah od tebe nema. Im jasno što Šole i kako se zove Veljko nisu bili u petak, ono.
Ja mislim da nama to treba, ne ovako, ono, ljudi pričaju, govore uglavnom o nekim posledicama, tu se uzrok ne rešava, ono. Tako ti to, Dragana moja, ja te pozdravljam i... Hvala, Dušane. Takođe, svako dobro ti želim, evo, sad će malo da mi tu utuče, da, evo ga Veki, malo bude štukao. Šalu na stranu, evo, malo pre sam pomenula, Dušan je me i podsjetio, ali svakako bih i najavila, što se petka tiče, ovog petka, u 17 časova, gost u Srbiji zemlje čuda, bit će Mladen Obradović, pa evo, imat ćemo prilike uživo da čujemo i njega malo ovde na našem radiju. Svakako se nadam da će biti zanimljivo, kao što i uvek jeste, pošto neki ljudi su potpuno van svih priča kad su mediji u pitanju, pa nemate kad ni da čujete šta zaista misle Marko. Da, evo, Stef Deni mi je rekao, kaže, šta će paljbena saopštenja, uz osmeh. Marko kaže, poznajem lično gospodina gradonačelnika, nekad Limara, sad magistra, ne znam koja je tema magistrature, verovatno je ispravljanje haube, on tvrdi da je sve što ima ostalo od pokojnog dede, deda bio štedljiv, vreden čovjek, nije voleo da se eksponira kao sad unuci što se diče dedinim bogatstvom, pretpostavljam vezano za Velju Ilića, međutim zanimljivo mi je šta bi sa njegovom tu nekom proizvodnjom obuće, i to je neka priča bila, ne znam, evo, Čačani, objasnite. Dejan Tadić je na Skype-u, ali pre toga je zvonio telefon, ako se ne varam. Dejane, budi malo strpljiv, samo, molim te, dobar dan. Pomaže Bog, Dragana. Bog pomogao, Nedeljko. Evo, malo, ajde da se uključim. Evo, sjajno, šta se dešava u Zaječaru, pošto mi nemamo nikakve informacije? Pa ništa, sprema se protest pod imenom, će otprilike biti kulturno-umetnički, kao, da bi se mogao izboksovati trg. Razumeš, pošto je dozvoljeno... Pošto su zabranili, jel tako, skupljenje na trgu, da? Da, političko. Mm-hmm. Ali će ovo, je li može versko, sportsko i još jedno, sad ne mogu da... Kulturno-zabavno, verovatno. Da, kulturno-zabavno, i sad će se otprilike tako zvati, otprilike Boško Ničić će biti kao pevač, otprilike tako. Mm-hmm. Eto, to sam čuo, nisam se video, nisam pričao sa njim konkretno, ali sam čuo da je otprilike tako, ali da je... A dokle si stiglo sa tim nekim potpisima? Ako sam ih dobro videla... Pa nisam pitao koliko, ali se skupljilo, pre par dana je bilo preko 2000. To je za Zaječar velika cifra. Mm-hmm. E, tako da, pa sigurno je par hiljada, tu nema šta. Jel? Da pojasnimo, znači to su potpisi za smenu da, vlasti u Zaječaru, je li tako? Da. Mm-hmm. Eto, to je to. Sad, dokle se stiglo konkretno, možda danas dođem da vidim šta rade i koliko je... Ali, koliko stanovnika ima Zaječar po nekom popisu poslednjih? Pa vidi, to je otprilike negde oko 60-70 hiljada tu negde, ne znam tačno, oko 40 nekih hiljada je onih glasača. Glasača, da. 46, ja mislim, tako nešto, ne znam tačno, ne mogu, jer tu je masa iseljena, tako da nikad nije velika izlaznost, znaš, vode se tu, ali Boga pita gde se. Mm-hmm. Tako da, a izlaznost je tu uvek oko 50, kao i u celoj Srbiji otprilike tu negdje. Yes. Tako da, eto, to je ono što se sprema sad kako će biti. Ja da se lično pitam, to bi bilo češće i maltene da se ne razilazimo. Mm-hmm. Kao što želim i za celu Srbiju, jer stvarno, Dragana, više nemam vremena da se čeka. Mm-hmm. Jer možemo mi da čekamo, da dajemo saopštenja, da... Razumeš, ali to nitko čuje, nitko ga dotiče, mora ljudi, ili u ljudima je stvarno dosta negativne energije. I sad bojim se da to ne izleti u nekom neželjenom pravcu, ali šta da radimo, samo treba čovek da se pojavi koji će to da malo kanališe i to je to. E sad, uvek se plašiš, znaš, ti protesti 90-ih i ovo, uvek si krenuo si, ali te na kraju... izdaju, kako se kaže, pod naške. Mm-hmm. I nikad nisi mogao naći, zato se ja danas teško odlučujem za čoveka koje mi stvarno dao svoje poverenje i koje bi jednostavno, što kaže, ono, glavu dao da idem u tom pravcu. Nema ga. Jednostavno, teško. Ali moraš birati, ako nema idealnog, onda makar ono, približno... Podnošljivog. Jeste, pa naravno, jer je, sama znaš, 9. mart na što je ličio i kako je, vidi čuda, 9. marta je ovde zakazan, da neko... A za mene baš 9. mart ne volim da se spominjem. Ne znam šta smo dobili tim datumom. Mm-hmm.
po meni je to najveća prevara u nacionalnoj istoriji Srba. Jedno od većih, u novije ovo vreme, neću govoriti pre, jer jednostavno mi smo se, sećaš se, borili tad kao za neku nacionalnu svest, nacionalnu, šta smo dobili? Ne znam, kao slobodu neku, u stvari nismo ništa dobili, dobili smo još gore. I onda da nekad pričam kako je sve teklo posle, 96. 7. sve manipulacija, 2000. da ne pričam. Ja nisam učestvovao na sreću moju u tim 2000-tim, tako da ne vidim izlaz. Mora stvarno neki novi ljudi. Zato ja nisam za koalicije sa DSS-om, ni sa radikalima. Svako ko je bio u vlasti Dragana, video je, učestvovao je, pa u krajnjem slučaju ima neki njegov udeo u ovoj propasti. A niko se nije iskreno pokajao, niko se nije iskreno da se pročešlja biografije tih ljudi i to. Može se saradnja sa njima samo za kratkotrajnu, jednokratnu upotrebu da bi se ojačala opozicija, nacionalni blok, da bi se srušio ovo ili izazvali vanredni izbori. Ništa drugo. Zamisli sa ovakvim ljudima graditi, recimo, Srbiju, kad bi se ono, zamišljamo, promenila vlast, došla nacionalna patriotska opcija, koji projekat bi oni sproveli u tom trenutku? Pa to bi već krenula trvenja, svađe i znaš sama na što bi to ličilo i mislim da treba jednostavno novi ljudi, novo sve. Po meni je najbolje da se okupimo oko Dveri su trenutno najjače, tu nema šta i oko njih samo da se okupe ovi pokret koji nikad nisu učestvovali, čak i Vladimir Kršljanin. Taj pokret, ne znam kako se zove njihov taj pokret, i on je bio SPS 90. godine, mi smo malo stariji, pa eto znamo, ne vidim da je tu isto neka, ne podržavam taj, tu ideologiju, zapravo oni i nema ideologa, oni su u stvari neka ideologija je levičarska i tako dalje, ima on biografiju, znači jednostavno se moraju biografije pročešljati svih ljudi, koji su i u Dverima, i u Obrazu, i ovde, i ono, da se vidi ko šta, gde, kad je bio i šta je činio. Jel nemoguće da se ideologija, evo šta nam je dovela nacionalna opcija. Pogledaj Vuka Draškovića, pogledaj Vučića, pogledaj Šešelja. Svi su oni krenuli, o, četnički pokret, a, o, znaš, ono, a u stvari pogledaj, evo, to je ta biografija, jer jednostavno iz komunizma ne može da se izrodi nešto dobro. Iz ateizma, bezbožništva, teško može da se ono rodi. Čovek mora da bi bio, da bi mogao da vodi porodicu, kuću, familiju, pa i grad, pa državu, mora da bude vernik. I 10 Božjih zapovesti, i da makar minimalno da ih poštuje. Ono što si malo pre rekla oko smrtne kazne, i ja nisam za smrtnu kaznu. To je 6. Božja zapovest, ne ubij. Znači, ne možeš čovjeka ubiti, nisi mu ti dao život da bi ga ti ubio. Imam druge kazne koje se mogu sprovesti, a ko se odlučuje na ubistvo? Na ubistvo se odlučuješ kad ti u samoodbrani, kad je tvoj život ugrožen. Ma, samoodbrana je nešto drugo. Pa naravno. To je, ali ja samo pored toga što kaže i Božja zapovest ne ubi, nekako razmišljam da čovek uči iz primera. Znači, prosto ukoliko je jedno od kazni, jel, ubistvo, šta sprečava bilo koga da potegne pištolj, to je onda negde usađeno duboko u svest čoveka. Mislim da se sve rešava na mnogo bezbolniji način i da postoje sigurno rešenje koja to izbegavaju. Obično slabići potežu oružje. Slabići. Kad se kaže, ljudi slabići. Bez argumenta uglavnom tako, idu silom. Tako je. Jednostavno, bolje s čovekom i pričati i pomagati mu da se vrati na pravi. Ali imaš ljudi kojima ne vredi ni priča, ni pomaganje, onda ga jednostavno sloni sa strane. E, drugo je kad to on ugrozi, kad jednostavno tvoj život ugrozi, to je nešto drugo, to je u samoodbrani. Ali da bi ja nešto ostvario, nešto, pa ubijem nekoga, mislim, to je već prelazi u đavolje, u rabotu. Tako da ja se ne slažem sa tim. Ono treba kazna, naravno. Uvek mora da postoji, naravno. Naravno, jer to je osnova, jer ne može, nikad nećemo biti svi pa pošteni, ovakvi, ona jednostavno uvijek će biti izroda i bilo i bit će i to je tako. Ne bi voljelo da smo svi isti.
onda ne bi život bio skoro. Evo, rekla si da Mladen u... Petak u gostu, petak, da. Pa eto, milo mi je da čujem ili jednostavno, pa ajde, javit ću se tad, bit ću uključenje, naravno. Pa, pretpostavljam da hoće, znači ja nemam ništa protiv, Mladen će imati, ja mislim, dovoljno vremena i da nas dvoje pričamo i da uradimo i uključenje. Evo, hteo sam, iako moj vidi, opet sam, ove tužbe što reče Dule, da se protiv NATO-a, pa vidi, mi nikad nismo nikog tužili, ja ne znam da li je nekad neko tužio, a toliko smo imali, Dragana, argumenata za to, da ne pričam, ne znam, i drugi svetski rat, i ovo bombardovanje, pa i prvi svetski rat, i to, ono, jednostavno, toliko nam je zla naneto, ali vidi, ono, kaže, tad je te... Kadija ti tuži, a kadija ti sudi, da. E, da. Tako da ja ne znam ko bi to izneo i ko bi to, jednostavno, jel beše našoj državi odbijena tužba, da nije sud u Hagu nadležen. Pa ja ne znam onda ko je nadležen, zašto je oni nadležen. Eto, to je to, tako bi se i to završilo. Možda individualne neke nadoknade, ali to je sve individualno. Nema pa dobro, Dušan je i rekao, idemo svesno da izgubimo, ali ćemo bar nešto da uradimo. I to, u tome ja nekako smatram da papir sve trpi i treba, naravno. Treba, zašto da ne? Ja ga isto podržavam, jer Dušan uvek ima dobrih ideja, tako da stvarno ima ljudi koji se javljaju, koji stvarno vidi se da razumeju problem, suštinu problema i tako i treba i poslušati. Nije, slažem se sa tim da treba, ali od ove, opet ću reći, gamadi koja dočekuje Blaira i ovako, veruj mi, Dragana, toliko je bilo poniženja za nas, da ne znam, ali ovo je toliko mi nekako teško palo da dođe jedan sotona jedan, i da mi se šeta po Beogradu koji te bio bez ikakve kazne, bez ikakvog izvinjenja, bez išta. I ja ne znam narod, da li ovaj narod, ako ima imalo mozg, ako ima imalo obraza, što se kaže, i ako ima imalo čast, ovo će mu biti signal s kim ima posla, koga vodi i šta mu se sprema. Ja ne znam drugo šta bi moglo trenutno da se desi osim ovoga što se desilo. Ovo je nešto neviđeno, toliko me sramota, toliko mi je teško bilo kad sam gledao to, kad sam saznao koliko su oni hteli to da umrtve, da se ništa ne objavi. I kad sam gledao na B92 onog novinara, ne znam, Čokanović kako se zove, kad očekuje one, kako beže, kao ne, oprosti mi za kurve neke koje se kriju iza klupica i ono, razumete, to je toliko jadno. Ali su zato svi do jednoga koristili službene automobile. Da. I to, ja pozivam narod, ovaj polusvesni narod, iako je moj narod, ja ga pozivam da malo otvori, da stane pred ogledalo i da vidi šta je, šta nam se dešava i da kaže ovo više ne može ovako, ovo je stvarno vrh poniženja. On se poziva tamo da on njega savjetuje, ili nemam pojma, sad ne ulazim ja u njegove teorijske zaplete, šta, ma dovoljno pojava, i da si ti sa tim se družiš, sa lopovom, sa hostoplerom družiš se, pa taki si, ne možeš biti drugačiji. To je ono što treba da vidimo i da jednostavno, ali ne vredi, oni nemaju ni morala ni časti, nisu ga kad imali, iz porodice su takvi izišli, pogledaj biografiju naših političara, svi od prvog do zadnjeg, ko su im bili očevi, majke u prethodnim sistemima. Sistemu, neću reći, ništa nije promenilo. Pa će videti ko, nema mesta tu za ljude koji su bili protiv onoga sistema pre 40. I svi su isti, svi jednostavno, to je ista matrica, ista škola i to jednostavno mora se sistem izmeniti i sve ove ljude koji su danas na vlasti, ako Bog, da molim se Bogu, da se izmene, zabraniti im, ne ovo, nego zabraniti im, kako oni imaju onaj termin lustrirati. E, i to je to, jedini spas za Srbiju. Ako se oni budu i dalje mešati, oni su sposobni da ispotaje, da se promijenu za čas, ono, oni jednostavno, danas će biti nacionalisti, sutra će biti komunisti, oni će sve biti, samo zbog ličnog interesa. S takvim ljudima ne treba jednostavno... Imati posla, naravno.
hvala ti. Pa hvala, Nedeljko, svako dobro. Da, dobra je priča kad, recimo, evo, razmišljam, ako advokati imaju, primjera radi, tu njihovu komoru, pa šta ja znam, kako su nečasni u svom poslu, imaju na kraju zabranu delovanja u smislu bavljenja advokaturom. Pa, recimo, tako nešto uvesti i za političare. Ukoliko si slagao i ukoliko nisi odgovorno se ponašao, onda, naravno, dobiješ zabranu bavljenja politikom. Dejane, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Poštovanje. Poštovanje i tebi i svim slušalcima Radio Snaga Naroda. Ja sam samo hteo da napomenem, ako nekoga interesuje da pogleda, objavio sam na YouTube-u jutrošnji moj snimak na televiziji Kopernikus, gde sam imao celih 25 minuta da govorim bez cenzure. Uh-huh. I govorio sam vezano i za poskupljenje gasa i za monetarnu politiku koja se dešava i dotakao sam se teme našeg srpskog Davosa i ko je tamo sve i šta je taj radio i tako dalje, tako da mislim da bi možda bilo interesantno da se sad u svemu tome ne ponavljam. Uh-huh. Da pogleda taj snimak, Dejan Tadić, Kopernikus 1, 3.3.2015. Ne govorim tu da neko treba sada mene da se ja tu sad prezentujem i da sluša i da ne znam šta pomisli, nego čisto da vidi koliko bi značilo da se tako nešto može reći na nekoj od nacionalnih televizija, televizija koje su mnogo, mnogo gledanije, i koliko bi to samo pospešilo taj barem neki dijalog i koliko bi upalilo to neko svetlo na kraju ovog stvarno mračnog medijskog tunela. I takođe bih voleo da bude, ne znam da će biti danas u vestima, dao sam jedan intervju, ako to budu pustili, gde su me na kraju pitali da li ima rešenja, kada sam rekao ima, ali se o rešenjima u ovom trenutku u Srbiji na medijima ne sme govoriti ili se vrlo malo može uopšte govoriti o tim rešenjima. Tako da je to jako interesantno i s moje neke tačke gledišta jako je teško probiti barijeru medijsku u Srbiji, toga smo svi svedoci, zato i postoji Radio Snaga Naroda, ali nažalost, kažem, ne znam koliko može i koliko će neko dozvoliti i tako dalje. Takođe, eto, neka neko pogleda, ako mu nije teško, govorio sam o svemu, baš o mnogim pitanjima koje danas tište građane Republike Srbije, od onog najobičnijeg prostog života u kući koji nas svaki dan čeka brojeći koverte bele, pa do svih ovih plejada koje su na televiziji, dva sveta u Srbiji koje postoje, baš bukvalno o svemu onome što se između ostalog govori i ovde Radio Snaga Naroda i tako, neću se ponavljam, ajde, nekako bude mogao pogleda. Sjajno. A Dejan, evo jedno pitanje koje mene zanima, prosto malo pre smo negde pomenuli, onako uzgredno samo, ali danas jeste slobodna tema. Zanima me ova priča što vidim da su najave oko ponovnog umanjenja plata i penzija koje se mogu očekivati kao za neki mesec. Ima li nešto od toga? Pa, po nekim tvojim predviđanjima. To treba gledati opet iz nekog širog konteksta, onoga šta se od Srbije traži na ovom putu na kojem ona jeste, odnosno vlast koja vodi ovu Srbiju u svom nekom zamišljenom virtualnom pravcu. I u tom paketu bih trebalo i to sve pogledati. Mi smo svi svedoci da ovih dana osvanjuju razna poskupljenja, čak Narodna banka Srbije u svom saopštenju, ja pratim rad i Uprave za javni dug i Narodne banke Srbije, jer to je stvarno meni u malom prstu, volim čisto da znam, da budem informisan kad me neko nešto pita. Ali preduhitrili su recimo premijera, pa su objavili u svom saopštenju da podsećaju i tako dalje, da je od 1. aprila poskupljenje struje za 15%, i da su tu cenu već ukalkulisali u mogući potencijalni rast inflacije u narednom periodu i tako dalje. A da li to znači i ukidanje jeftine tarife? Dovoljno je da se poskupi električna energija za 15%, ja sam to i na televiziji rekao, to je šok, to je mnogo, to je da je 2% bilo gde u svetu, to bi narod bio na ulicama, to je stvarno katastrofa, to je kao da smo vam stvarno 500% podigli porez na nekretninu, to je crpi se iz substance, imovine, dedovine, majčetine, ne znam čega, to je stvarno katastrofa. A to je iscrpljeno odavno. Da. Ali samo, znači, znamo što sledi posle poskupljenja struje, znači poskupljuje sve drugo.
A da, ja sam rekao da je to zapravo jedna zloupotreba trenutno na sceni, ali sam imao pitanje baš za vesti vezano za deflaciju s kojom se Narodna banka hvali već da. 13 meseci. Ja sam rekao da je to smešno, čime se mi hvalimo. To može da se govori onome ko nema pojma o monetarnoj politici. Deflacija je najgore moguće stanje u jednoj ekonomiji. To je negativna inflacija, jer vama da je kamatna stopa kreditna čak i 1%, pa vam se učini na godišnjem nivou da je povoljna, opet je skupa ako imate negativnu inflaciju, jer vi kao investitor da hoćete da uložite, vama je povraćaj minus 1, razumeš? Normalno. Znači, jednostavno, na tome je svet sazreo već, štampa nasilno novac na svim teritorijama i opet je taj novac, zahvaljujući, ja sam o tome nekada pisao, niko to nije obraćao pažnju, nije to bitno za međunarodne krugove, ali ja sam jedan od onih koji je tražio, bez obzira što trgujem na tom finansijskom tržištu, da se sve berze po hitnom postupku ekstra oporezuju, sve transakcije, jer sav novac koji se štampa završi u berzanskim indeksima koji beleže rekordne visine ovih dana na svim teritorijama sveta. Dakle, novca nema u realnoj ekonomiji, mi smo svedoci deflacije, jednostavno jedno mat pozicija za čitav svet i to se mora prekinuti. Eto, otprilike, ako se razumemo, eksterna je fenomen je ovde ta deflacija, to nije uspeh nikakve Narodne banke, jer nemoguće je da su i masažeri koji ispod nogu rade to podstakli takvu kreativnost i tako dalje. To je sve eksterno, mi smo uvozno zavisna zemlja, naši uniteti za proizvodnju i sve ono što svakodnevno koristimo u običnim ovim našim potrošačkim korpama je uvoznog karaktera. Dakle, uvozno je došla deflacija, uvozno se to ovde našlo, a vlada sada, s druge strane, pokuša to da zloupotrebi, jel? Da bi nekako podgrala, postakla, nekako pokazala da ovde postoji inflacija, hajde da iskoristimo, bez obzira nasuprot činjenici, što je nafta 55 dolara izgubila po barelu u poslednjih godinu dana, što je beleži najniže moguće grane 49 dolara, što je gas na najnižoj 100% ispod cene svoje vrednosti na međunarodnom finansijskom tržištu. Dakle, prosto je neverovatno da je vlada sad pokušala da i pokušava i uspeće u tome da objasni građanima kako je to došlo do promene dolara. Pa dolar je izgubio samo 20% dinara u odnosu na dolar. Samo 20. A cena gasa na svetskom tržištu je 100% izgubila svoje prosečne vrednosti. Cena nafte izgubila 100%. Pa molim vas, to ne može da prođe. To može da prođe, znate, na medijima, upravo ovo što govorim. Može prođe na medijima da nekom se objašnjava crta i tako dalje. I da imamo mrežna fenomen, znači svuda u svetu cena nafte i gasa pada, samo u Srbiji raste. Pa neko to ozbiljno zloupotrebljava. Ja sam postavio stvarno pitanje. Ko upravlja osnovnom cenom ovde energenata? Ko? Brisel, Srbija, tajkuni, ko? Ko? Stvarno ko? Jer ovde, očigledno, ne vodi se uopšte računa o privredi. Pa ako mi sada ne iskoristimo niže cene energenata na svetskom tržištu, u ovom trenutku, kada ćemo? Da li to znači ako sad cena nafte skoči za 100%, vrati se na ono gde je bila, da će nama nafta na ulicama skočiti 100% i proizvodnji i privredi poskupiti troškovi proizvodnje, samim tim konkurentnost proizvodnje? Pored svih poskupljenja koje su bile. Pa strašno, strašno, Dragana, eto. Da. Očigledno da nema domaćina u zemlji, što bi se reklo, ili eventualno neko dobro žmuri na sve moguće malverzacije koje se dešavaju. Dok god budemo imali sliku koju danas imamo u Davosu srpskom na Kopaoniku, dakle da tamo ne radi policija, istražni organi, da se tamo ne hapse likovi koji su direktno odgovorni u poslednjih 14 godina za privredu Srbije, dok god ti likovi budu držali predavanje šta dalje raditi sa kokoškama, a oni u obliku lisice, dakle nama će ovako biti. To je činjenica. Čast izuzecima koji tamo ima, ali ono što se tamo skuplja, ono što sam čitao onih govornika, počeo od onog Labusa koji je govorio da samo treba uvesti u ovoj zemlji i tu je rešena problem, čemu proizvodnja, mi smo sad slobodni u tržišnoj ekonomiji, treba sve prepustiti stranom faktoru i tako dalje. Danas to mi zobamo kao narod, ispaštamo kao narod, trpimo odluke vlade kao narod, objašnjavam se. Zahvaljuje se narodu, ovo moram da kažem, jer mi stvarno možda i neprijatno, toliko je neprijatno, da se mi zahvaljujemo penzionerima Republike Srbije na iskazanom suzdržanosti zapravo i odgovornosti za dati trenutak. Pa molim vas, zamislite samo evo paralele. Neka je glupa kako jeste. Pa zamislite da se Hitler zahvaljivao Jevrejima što idu u komore onako dostojanstveno. Pa mislim, strašno. Kako da? Pa nisu ti penzioneri bre birali da ti njemu oduzmeš iz budžeta, da ti budeš taj koji će mu oduzeti iz budžeta i oduzeti od unučeta i od njegovih usti, od njegovih lekova, od njegove skupe struje i tako dalje. Pa nije on to birao, pa čemu ta? Pa to je malicioznost prve vrste. Tako je, najgore vrste, bravo. Eto, ne bi dalje da uzimam vreme, pustit ću nekom drugom, ko hoće neka
pogleda snimak ovaj, na Kopernikusu, nisam ovoliko bio, ovaj, sad sigurno znam da ne bi to... Da bi hvala Dejane. Paži, hvala, pozdrav. Hvala još jednom i svako dobro, da, ovaj naš prijatelj Dejan Tadić. Dobar dan. Idemo još jednom, da je neko izgubio strpljenje. Dobar dan. Jeste. Ništa, evo, oslobodit ćemo liniju. Marko kaže, ja odo vidjeti jutro smeteža u Kraljevu. Igra se Davis Cup, na ulicama policija, ljudi, svi ushićeni. Nema veze što nije bilo karata u prodaji, donećemo merdevine da virnemo kroz prozor nove hale, možda vidimo Đokovića pa nećemo biti gladni jedno 14 dana. A vrhunac je kad sam vozio ženu u bolnicu na pregled, prvi put sam video da bolnica ima rampu na ulazu, skovanu od dve daske, ali rampu. A ima i portira. Na njemu nova uniforma, vidi se da je tek raspakovana jer stoji kao na vešalici. Šta znamo, možda nađe Đoković i ovamo. I da ko nema prednje zube, nek se ne smeje. Namerno ne pomenuh tu priču oko karata, jer znam da čim se pomene to odmah ide neka druga priča, ali jasno mi je o čemu ovde govoriš i zaista je dobro zapažanje. Hvala Marko. Dobar dan. Dobar dan. Kmetice Maja, kupiću ti top. Ovog puta zbog čega? Da se braniš od virusa. Ajde, branit ću se i ja od virusa, ti budi ako hoćeš vozač. A ja ću da pucam iz topa da ubijam virus. Ima jedna stara priča kad su skakavci napali u Crnoj Gori na Crnogorce i skoči skakavac na Crnogorcu na čelo i drugi uhvati tandero i ubi skakavca. I pita ga do njega čovjek, kaže, što uradi to čovjek? Pa ništa, jedan naš, jedan njihov. Tako da bi ja se upustio u tu dilemu da uz viruse skinem i nekog, ajde kažemo našeg. A ako ne može da vozi stop, taj samohodni, ja ću da uzmem da ga vozim i da pucam, bar ću da dobijem veliki rejting i popularnost u našoj mediji, da kažu pobesnali Zemunac, pucao topom u virus. Ali idem na Kopaonik, tamo je najveći izvor svih virusa i zla. Šta misliš, i ovaj naš ekonomski, stručni, kako da ga nazovem, summit. Srpski Davos. E, ali neverovatno je to, meni i to smeta jako, znaš. Mislim, Davos je u Švajcarskoj i tamo mu je i mesto. Ovo je Kopaonik i nema potrebe bude srpski Davos, znaš, ali eto, nažalost, mi stalno moramo nešto da se poredimo. To je nešto što mene poprilično užasava. Hajde kopiramo, ovaj, da imitiramo. Evo sad naš pametni Aleksandar Blair Vučić. Hoće da zove švajcarskog potpredsednika vlade da mu on da neke smernice, ajde da ga nauči pameti kako neku dualno obrazovanje da sprovodi. A sa kim da razgovara, izvini, sa? Potpredsednikom vlade Švajcarske. A šta se muči s njim, nek ide direktno u Vatikan, brate, pa nekak tamo obuče. Znaš ti, sve je dualno obrazovanje. Pa, znam šta je dualno, inače, tako da. Pa on hoće, kaže, da ga ovaj poduči kako školovanje da imaju radnici i praksu. Samo nije objasnio ovaj, gde mogu to novi kadrovi da stiču praksu, pošto je to nama sve toliko lepo upropašćeno i... Ne znam, aj volao bi da mi neko kaže gde mogu to... mladi kadrovi, i da se zaposle, da stiču praksu. Jedino koju praksu mogu žena ovaj narod da stiče, to je preturanje po kontejnerima, čekanje u redu za posao i tako to sve. Ne znam. Da, videla sam dobru foru na fejsu, kao ajde da se učlanimo u naprednjake, da će nam da preturamo po kontejnerima na Dedinju. Pa moguće i to, evo ovaj... tekst to je on u Blicu dao moj odgovor njima. Ja bi ovaj dao jedno ovako stručno mišljenje i formirao bi naš komitet za ga predložimo za Nobelovu nagradu za nebuloznu književnost. Jesi čitao ceo tekst? Pa iskreno rečeno nisam mogao da ga ovaj pročitam. Pazi, toliko ima nebuloza, toliko ima neshvatljivih stvari da ja prosto ovaj, ne znam šta taj više čovjek misli. Ako on javno kaže da ovaj narod ne valja ničemu,
i hoće da ga vam menja. Postoji vrlo jednostavno prostor način kako da ga promeni. Lepo digne ruke od ovoga naroda i neka ide tamo gde mu je bolje, nek ide kod njegovog prijatelja Blaira u Londor. Ako nisu drugo, neka mu sveta kutići, zaradit će više para i više poštovanja nego što ga postoje ovaj narod ovde. I ovo je ispiranje mozga, prodaje narodu magle, zarad čega? Zarad nekog njegovog rejtinga. Ja ne znam šta on misli, da smo mi toliko blesavi, da smo mi toliko ludi. I ono što je osnovno moje pitanje, ja postavljam uopšte pitanje, da li mi imamo opoziciju ovde, pa će njemu nešto da prigovori, da kaže Vučiću dosta je bilo, podnesi ostavku i idi. Ima li neki ko muško, ajde čisto srpski razumno da kažem, ima li neko muško da stisne petlju da mu kaže to isto, Vučiću podnesi ostavku i idi. Ima nas farbaš više da nam pričaš koje kakve priče nebuloze. Zato i kandidujem njega za Nobelovu nagradu za nebuloznu književnost. Sve njegove bolesne nebuloze iz dana u dan nam je sve gore i gore i sve mi radimo. Sedimo i čekamo. Hoćemo da se on smiluje da počne da radi interes ovog naroda. Nema tu nikakvog interesa naroda, on ne zna više za koga šta treba da radi i kako da radi. Da li bi normalan i razuman čovjek doveo ubicu svojih roditelja, svoje dece, da sa njima razgovara. Ne bi. I ono što su ti još te neko podržali protivnici smrtne kazne. Protivnik sam i ja. Ali ako on mene napada, ako ubija moj narod, ja imam pravo da se branim. Samim tim akcija i reakcija ili povlači osvetu. Tako da smrtna kazna za ubistvo ne može da bude opravdanje bilo kako. Jer ovo što Vučić radi sa nama, on nas ubija ekonomski. Ne samo ekonomski. Satire nas kompletno kao i narod, kao državu. Koje su interese od svega toga što će on rasprodati našu imovinu, dati strancima na upravljanje? Ako nisi sposoban, napusti to i idi. Idi široko ti polje, ruke od džepove, peva i tako više ne znaš šta pričaš i kako pričaš. Danas jedno priča, posle pola sata menja priču. Uopšte čovjek apsolutno totalno nebuloza neke spominje, ide, idi i pusti nas da mi propadamo mirno. Inače ovako sa njim mi ćemo uleteti u tu istu provaliju, nećemo moći da se okrenemo i da saznamo ni gde smo ni šta smo i bit će nam kasno. I sad to pitam uopšte, da li mi imamo nekoga ovde ko može da sisne petu da mu kaže Vučiću idi. Ili imamo opoziciju? Ja bih rekao da nemamo, nego imamo najobičnije čekača na rezervnoj klupi koji čekaju da uskoče na taj čuvana vlast i da grickaju kopacovi i da se slade. A šta ćemo sa narodom? Da može narod da se organizuje nekako. Ako ovi naši samozvani političari nisu sposobni za to, pa da ih i mi lustriramo, da ih sklonimo. Dosta je više prodaje magla ovom narodu i gubljenje vremena. Mi više vremena nemamo. Sad ćemo mi da pravimo neki novi Davos ili novi Davež. Pa našao li ti ovaj dolazak Blaira? Došao đavo po svoje. Jasno, Ljub. A ko su njegovi, nego Vučić i ovi svi njegovi toliko sposobni, stručni ministri da je to Bogu plakati. Pa videla se sinoć lepo zrnjaju šta je pričalo i kako je pričalo. Ma jesam, da, i prosto nemam tu nekih velikih komentara, osim što me zapanjila ona priča oko Tonija Blaira, znači ovo drugo mi je sve bilo mlaka voda, što bi se reklo. U svakom slučaju... Mlaka voda, ali ta priča oko Tonija Blaira, zato ja kažem Aleksandar Blair Vučić, je priča koja duboko, duboko vređa ovaj narod, jer nema da zaboravimo... Ubio je ponovo malu Milicu Rakić iz Batanice, malu Danijelu iz Varvarina. Ubio je ponovo sve one žrtve koje su nastradale zbog bolesne ideje tog istog Tonija Blaira. I takav čovjek, da nastavi dalje da vodi ovu državu. Pa ima i Vučić tu svoje odgovornosti, on je bio sa radikalima u to vreme. On je u to vreme bio ministar informisanja. Ma naravno. I snosi punu odgovornost. Njemu nije dat mandat od strane ovoga naroda. Da on taj narod bodi u provaliju. Ako je nesposoban, neka podnese ostavku. I to je ono osnovno što je i Dule
rekao odmah na početku tvoje emisije da se pokrene tužba i protiv NATO-a. Prvo moramo mi da raščistimo naše dvorište, da najurimo Vučića i njegovu prodanu dušu i sve njegove kompanjone koje su prodali dušu tom NATO-u, tek onda da tužimo njih. Da li ćemo mi imati neku pravnu satisfakciju, mogućnost naknade, to je sasvim sporedna stvar. Ali ono što je najbitnije, mi ćemo imati moralnu satisfakciju i moralnu pobedu. Jer mi smo moralni pobednici, jer time dokazujemo da ne opraštamo zločincu njegove zločine, nego da tražimo odgovornost za svoja nedela. I ako idemo na to, onda nema opraštanja takvim zločincima. To je zločin koji nikad ne zastareva, to je zločin koji se nikada ne opravdava i nikad ne zaboravlja. Hvala ti, Ljub. Hvala ti, svako dobro. Dakle, jednu stvar koju primećujem, koja se dešava često u poslednje vreme. Znači, ljudi su postali, što bi se reklo, ono instant konzumenti. Znači, ako nije brza varijanta, ono, da svarim u jednoj rečenici, onda nekako nemam vremena da se bavim temom. I često dolazi, da kažem, do same nekako previda stvari mnogih i naravno nerazumevanja, odnosno i neznanja čak vezano za određene stvari. Ono što je meni, recimo, privuklo pažnju u ovom obraćanju Vučića svima jeli, ili njima, su otprilike neke dve rečenice ili tri. Jedna je koja kaže: neki put pomislim kako problem Srbije nisu ni njena prošlost, niti njena sadašnjost, problem je, čini mi se, svako odsustvo želje da se ode u budućnost. Dakle, ovde kod nas svi bi da ostanu u prošlosti ili bar da se ne pomere iz sadašnjosti. Budućnost je previše neizvesna, zahteva previše truda, zavisi i od nas samih, traži da joj posvetimo i vreme i rad, jednom rečju previše je zahtevna bar za nas. Zato i danas ova vlada, bez obzira na priču o tome da je sve prisutna, da sve kontroliše i da utiče nama baš sve u društvu i državi, nema podršku istog tog društva ili barem njegovog najelitnijeg dela u onome što je osnov svake budućnosti. I kaže: mi smo osuđeni na to da je sanjamo sami, a ako nekome ovo izgleda kao patetično jadikovanje, neka sebi postavi veoma prosto pitanje: da je sam postao premijer Srbije 2014. godine, šta bi mogao da radi? Ja bi, prijatelju, tebi rekla samo da vodiš računa o tome da te niko ne čuka u glavu da se vataš premijerskog mesta ukoliko nisi imao neko adekvatno rešenje koje bi bilo na opšte zadovoljstvo građana, a ne opšte nezadovoljstvo. Prema tome nešto ne radiš dobro. To je, recimo, jedna od stvari. Druga, sada evo pokušavam samo da nađem, pošto je tekst malo duži, zahteva jedno desetak minuta vašeg vremena ukoliko hoćete da razumete sve, ima tu naravno dosta suprotnosti sa samim sobom u tom obraćanju, međutim, ne znam, evo sad mi je pobeglo, kaže: rad nije ideologija i terate da svakog jutra od trenutka kada se probudiš baviš samim sobom, da se proveravaš, učiš i pokušavaš da uradiš više i bolje, da prihvatiš odgovornost za svoj život i za sopstvenu uspešnost. Mnogo traži, drugim rečima, od svakog od nas. Zato jeste lakše baviti se nekim drugim. Pa kad dođe Vladimir Putin, aha, prodali su se Rusima, odustali su od Evrope i ugrozili budućnost moderne Srbije. Kada dođe Tony Blair, aha, ulazimo u NATO ili pričamo o medijskim manipulacijama. Valjda znaju šta bi oni radili i o čemu bi oni razgovarali. Ako se ne varam, u ostalom, Tijanić je već jednom rekao da se svako okreće u krugu sopstvene pokvarenosti, pa mi nije ni malo čudno što Pajtić ili nekadašnji lideri, ako se neko seća Nove demokratije, ne mogu da izađu iz tog kruga. I kome da objasniš da su teme sa Putinom bile reforme i investicije, dakle rad, i da je osnovna tema sa Blairom bila efikasnost, opet u radu. Dakle, preporučujem da pročitate tekst, ko razume, shvatit će mnogo, mnogo dublju stvar. Elem, Boris Malagurski je odgovorio na pitanje hoćemo li se ikad izvući iz ove krize, kaže: to zavisi od nas, od čitaoca ovog teksta, odnosno hoće li pročitati tekst i preduzeti nešto.
I njegov intervju je malo duži, koji preporučujem isto da odvojite neko vreme da pročitate, a rečenica koja pokriće sve, pobunite se, povežite se, pružite otpor. Što je ujedno i negde slogan koji prati ovu njegovu premijeru, Težina lanaca 2. Priča o neoliberalizmu i svemu onome što nas ovih dana očigledno dobro drma i trese i udara nam šamare na svakom ćošku. Ali ključna stvar mi je, samo zavisi od toga hoće li pročitati tekst i preduzeti nešto, ili će se sve na kraju svesti na to što reče Vučić, bave se drugima. Znači, da li je došlo vreme za preduzimanje mera? Marko mi evo šalje, da, ovo što je Dejan Tadić preporučio, da pogledate na Koperniku su Dejan Tadić, znači treći, njegovo gostovanje. Evo Petronijević kaže, pomaže Bog Dragana, puno pozdrava svima u drugoj nedelji časnog posta. Da, neka nam dragi Bog pomogne, jer ovakvi kakvi smo nećemo dugo ni kao takozvana država Srbija, a Boga mi, ni kao narod Srbi. Izvinjavam se, Gospodi pomiluj, spasi nas grešne Srbe, Dušan Petronijević, Detroit. I Predrag mi kaže, ovo je malo duži tekst, dakle ovako, kaže, ne znam da li ste imali prilike od jutros da vidite članak na Srbin Info gde izveštavaju sa biznis foruma koji se održava na Kopaoniku umesto u Zabeli s obzirom na ekonomski doprinos, po znacima navoda, učesnika na tom skupu ekonomiji Srbije. Sve elite kojima je od garderobe prikladno jedino prugasto odelo sa brojem koji ne označava konfekcijsku numeru. Ako niste, preporučio bih vam da ne čitate ako nemate jak želudac. Ja se pripremim tako što obezbedim penkalo za insulinira nisan i onda počnem da čitam o izvanrednim uspesima ove vlade kao ni jedne pre ove, kako non stop ponavlja osoba koja kao i praškasti čede nema dan radnog staža. Priča o nezabeleženom suficitu dok narod pretura po kontejnerima i gde svaki dan možemo čitati o samoubistvima i ubistvima ljudi koji u stanju bede i nemoći dižu ruku na sebe i druge. Sva ova hvalisanja možemo čuti svakodnevno na Pinku i RTS-u, ali danas smo mogli pročitati da nam stiže potpredsednik švajcarske vlade koji će nas naučiti kako da švajcarski sistem obrazovanja primeni kod nas. Trebamo da učimo švajcarsku istoriju, naša nema potrebe. Pozdrav od Predraga, hvala najljepše na komentaru, otprilike smo negde slično razmišljali. Evo, došli smo i do samog kraja današnje Srbije, zemlje čuda. Sve mi se čini da ćemo, oho, evo pristigo je i Milan Milenković, hoćeš da uđeš, ajde uđi, molim te, ne znam, evo nešto hoće da reče. A mikrofon, šta ću s njim? Pa evo namešten moj mikrofon. Evo uživo prenosimo se. Nemaš slušalice, Milane, čisto da znaš, ove druge nisu prikače. Slušat ću kroz tvoje uši, nije frka. Daleko zveči. Dobar dan. Dobar dan i dobro mi došao, Milane. Zašto sam uleteo u studio? Nemam pojma. Da, bome da nemaš pojma. Evo sad će ti se otkriti. Jesmo zaključili aukciju za ove prethodne knjige? Danas je utorak, nismo još, ti bi trebao popodne da zaukciju. Možemo, znači za ovu knjigu. Sad ne mogu nađem papir gde je. Biljan Đorović i Danilo Tvrdišić. To znam, nego ne mogu nađem papir ko je. E, ne znam, čekaj, pa ne znam gde je. Stani sad. Nije ovde. Mora da je s te strane, pogledaj. Ajde, pogledamo da se ne obrukamo pred ljudima, znaš, da zaključimo, čovjek dobije tu knjigu, da ne vučemo u nedogled. To je prva stvar koju sam htio da kažem. I da istaknemo sledeće knjige za aukciju. Dakle, znam da je cifra bila 4200. Dobro. To je bila cifra. Poslednja. Da, poslednja, to je... Ajde, naći ćemo, ne znam, možda je tamo. Možda jeste, možda i nije. Pa ima vremena, naći ćeš ti u tvojoj, ovoj, drugom delu. U mom drugom delu, da. Ja ću naći to. Dobro, naći ću u svakom slučaju, samo da kažem, eto, to smo završili. Hteo bih da novu knjigu stavim na aukciju. Na aukciju, aha. To je jedna, zaista... kapitalna knjiga. Evo sad smo dobili slušalca na poklon i knjiga je kapitalna od Mileta Bogdanovića. Knjiga je puna, dakle, naših starih narodnih pesama. Obimna je, ja mislim, ima negde oko 400 strana. Velika je, bogato ilustrovana i sa notnim zapisima, sa tekstovima. Sve ono što je Mileta Bogdanović pevao, sjajna je knjiga.
izuzetna je i eto, ja vam preporučujem od srca ono, tu knjigu, ja bih volao sam da imam, pa verovatno ću se i sam uključiti u aukciju ako ne ode mnogo daleko. Ako ode mnogo daleko, onda ću se isključiti. Mislim da je neka donja granica za tu knjigu jedno 2000 dinara, da manje od toga ne bi trebalo počnemo. Ja sam razgovarala sa Banetom, on mi je rekao, evo to sad, znači, pre nego što si došao, kad smo pričali, kad je donio tu knjigu, on je rekao da je ona u maloprodaji između 4 i 5000 dinara, da je ti tako kupiš. E, onda sam, znači, malo pocenio. Malo si je, da. Ajde, ako 4 do 5, stavimo najnižu 4. 4, da, to bi bila onda neka početna. Jer zaista je sjajna, sjajna ovaj knjiga. Koliko 4000 u našim parama? Oko 6000. Pa tisuća je srpska reč, znaš? Znam da je srpska reč. Ali su ovi odneli sa sobom, oteli, bivši Srbi, odneli sa sobom odavde i nama ostane 1000, razumiješ? Jes, jes. Da, tako, to sam htio da kažem dok su još ovde, da zajedno to prokomentarišemo. Jer imaš nešto, šta se danas pričalo? Pa danas je bila manje više slobodna tema, evo smo se generalno bavili Vučićevim obraćanju njima. Čitao si tekst, naravno. Elita protiv njega. Tako je, da, time. Svi su protiv njega, mediji su protiv njega, on sam stoji. Malo smo se dotakli Davosa. Na sredini morske pene cepa munje i gromove, sam stoji, da. Da. Tako da, situacija, što bi se reklo, nikad zanimljivija. Malo, ja imam neka nova dešavanja, o tome ću pričati u emisiji, evo možda interesantno samo za početak, da se u Zvezdi desio veliki preokret u fudbalskom klubu Crvena Zvezda među navijačima. Se desio, svi ste primetili ono u Jagodini skandiranje. Kako da ne? I živela Srbija, pa ne znam šta, ono, kao vas titula i ovo. Klincima nije stalo do titule, stalo im je do Srbije. Znaš, to je ovako vrlo interesantno jer probali su da ih kupe obećanjem od dve titule. Znači, jednu je dobila prošle godine, sad treba još jednu titulu da dobije, da smire navijače, da ne bude ono Vučiću, Weberu i ovo sa tribina, nego, znaš, ovo. I, međutim, Klinci nisu popasli travu i pojavili su se neki novi navijači Zvezde. Napravili su tekst. Pa zato su onda digli toliko u buku sad, ako se ne varam o tome da su u stvari sve to huligani. Pa, zavisno od potrebe. Da. Mogu da budu mladi srpski patrioti kad dolaziš na vlast i huligani kad protiv tebe nešto kažu. To je sve isti ljudi, znaš. Logično. Menja se njihov položaj u odnosu na to kako se tvoj položaj menja. Pa čas mogu da budu zlatna naša deca i budućnost naša, čas huligani, već kako se tvoja pozicija promenja. Upravo tako, ali vidim da je Blair nekako tema nepresušna, znaš, otprilike, evo, i danas se provlačilo kod mene, a vezano i za to skandiranje, očigledno da su ljudi poprilično nezadovoljni, u najmanju ruku. Pa videla si u Jagodini, vrlo čudno bilo, vikali su, psovali su Blaira. Bila je neka pesma o ljubavi. Nisu li psevali Blaira, nego šta Blair da radi njima? Bukvalno, e pa to, da, bilo je to, vas Blair, ne znam kako, i nije važno. Dobro, to viče jedna navijačka skupina, a onda je ceo stadion ustao i aplauzom ispravio to, znaš, to je mnogo gore od toga što su vikali Klinci, znaš. Klinci mogu viču i po narudžbini, ali teško je sad da prihvate, da. Znaš, ljudi su prihvatili to. Drugim rečima, svima je već pomalo preko glave, jes. Već se slobodnije priča i po prevozu i svuda, možda viš da su ljudi pucaju polako stege. Da, jako, to sam isto danas pomenula negde u razgovoru i baš mi interesovalo, ja sam negde zatečena pričom, znaš, stalo se nešto čeka, kako ovi, kako oni, kako ovi, kako oni, niko se ne bavi samom Srbijom. I ja sam isto danas postavila to pitanje, pa mi je Goran iz Banje svašta rekao, razumeš? Rekao ako je, ti rekao. Neka je, naravno. Ali suštinski na kraju ispada da je Kunuzin u pravu, znaš, imali ovde Srba, pa sam postavila ja to pitanje ovde u programu u Srbi, šta vam se desi? Da, dobro, ušli smo u krizu, izaći ćemo iz krize. Ko što smo ušli, tako ćemo izaći. Nije ovo prva kriza u srpskom narodu, naravno da ima Srba, nego Srbi su 25 godina se na nama primenjuju oni najvulgarniji eksperimenti koji se primenjuju na psima obično i na laboratorijskim miševima, to se primenjuje danas na Srbima. Formiranje refleksa, onda izgladnjivanje do mere kad se poživotinjiš, na kraju kraja to je sasvim... Ne znam, znaš, tebi nisam pričao sam ovde u programu, ali interesantno možda još jednom reći. Rađen je eksperiment 30. godina prošlog veka, dakle, ja sam to učio na fakultetu i tad je već bio star, ali je definitivno sjajan. Psu su davali hranu
u isto vreme kad mu projektuju kružnicu reflektorom na pod. Davali su mu hranu, a kad mu projektuju elipsu, davali su mu elektrošokove. I onda je pas, puste mu kružnicu i kako počnu da deformišu kružnicu, u elipsu pas dobije nervni slom. U očekivanju strujnog udara. To je primenjeno na Srbima stalno zastrašivanje. Znači, kružnica je put u Evropsku uniju, bit će hasa, bit će ovoga, onoga, s tim što su oni to podigli na jedan viši stepen, dakle, nema klope, nego bit će klope. Znaš, ono, treba da počneš da lučiš pljuvačku na reč Evropska unija, a onda, kad posumnjaš u Evropsku uniju, onda počnu te plaše. Desit će vam se to i to, počinju da deformišu kružnicu u elipsu i ti destruirati se ličnost pod svim tim. Dodaj tu obilje bespotrebnih informacija koje dnevno trče kroz medijski prostor, obezljuđivanje i obezumljivanje naroda. Da, potpuno. Pa mi smo dobro izdržali. Ne znam da li postoji neki narod koji mogu izdržati kao Srbi. Ja sam duboko uverena, a ne znam da li grešim, da smo negde otprilike dogoreo fitilj. Znači, nešto mi se čini da smo na dobrom... Pa, Boga mi kratak je fitilj, postaje sve kraći. Naša nada jesu ovi klinci koji ne ovakvi kao veki, on bi se tuko sutra samo pred nekom prodavnicom hi-fi opreme, on je posebna vrsta ovaj kinec. Ali, generalno, dolazi neka nova generacija klinaca koja je prošla toplog zeca, izgladnjivana je od 2000. godine, neki od njih su izgladnjivane i ranije. Bila je jedna generacija koju ti pripadaš. Ti nisi tipičan predstavnik te generacije, ali to je ona generacija koja je prošla demokratsku mašinu, ono obrađivanje u vreme Slobodana Miloševića ste bili već dovoljno veliki, koliko ste imala 15-inu, 20 godina kada je Sloba došao na vlast, ne znam sad na pamet govorim. Ne, Sloba je došao na vlast tačno kad sam ja imala 18 godina, to su bili prvi višestranački izbori oni koji su mlađi od tebe par godina, koji su počeli da idu u srednju školu kad je Sloba došao na vlast, kad su krenuli štrajkovi. Moja sestra je 78. godište, izračunala je da je godinu i po dana išla u gimnaziju, 4 godine. Stalni štrajkovi, ono. To su deca koje su otrovana pričom o Evropskoj uniji, o demokratiji, o svemu tome. Ta generacija izduvala svoje. Sad dolazi jedna generacija, to su deca tranzicije, koja su prilično gladna, prilično ljuta. I samo je pitanje hoće li biti pravilno oblikovana ili će im se uvek bacati neka koska da im skrene pažnju. A ako bude pravilno oblikovana ta generacija, to je jedna vrlo ovako tvrda generacija koja se nije prejela šnicli, nije se nauživala kulture, života, putovanja i svega toga, tvrda je, može da izdrži. Pa dobro, to me onda pomalo podsjeća negde i na moju generaciju. Suštinski, mi smo 71. godište, 70. 71. to je ono što je počelo proteste kada je krenula sva priča ono oko obaranja Miloševića. E sad, naravno, Čeda Jovanović je jedan od primera. Čekaj, ti si meni pričao da si učestvovao u demonstracijama 68. Jeste, Milane, tu ćemo završiti, dakle, dobro. Krenuo je u priču, evo vidimo ovde odmah, kaže, Snežana mora to prvo pomoći majci sa ocem koji je zadužio Srbiju svojom humanošću. I to je tačno. Ja stalno pozivam, kogod može pomogne, to i dalje važi. Znači, devojka nije jednog trenutka u teškoj poziciji, nego je stalno u teškoj poziciji. Ja neću da insistiram da se daju pare. Hoću prosto da vam kažem ovo. Devojci je potrebna neka gajba, neko sklonište i neki dobar posao. Dobar posao znači neki posao 30.000 dinara da ona može da narani sebe i deti plati neke troškove. To nije suvo zlato ako ne, ili ako je nekom potrebna pomoć po kući, ona inače to i radi, žena ide po kućama sprema, ako nekom to treba i to je dobro došlo. Dakle, ne radi se tu o parama jer pare neće rešiti ni jednu muku u njenom životu. Pa, to je samo kratkoručna pomoć, mislim, kako beš ono... I sutra opet sve od početka. Tako je, kako beš ono... Da uči čovjeka da peca, nema. Nemoj da mi daješ ribu, da. Da, bome. Tako je, naučit ću te da pecaš. Ili naučim da pecaš, ne, ne znam. Kraj si neozbiljan. Evo, Miće kaže, pita Milančeta da li zazire od nekih naših pitanja, jer premijer reče danas u Davosu da on ne zazire uopšte. Ma, uopšte, za svega majka rodila, to od Davosa do, ma šta god, čega se dotakne, sve pretvara u zlato, kako se zvao, ne, Mida. Jest. Mitski kraj, ono što sve pitne pretvara u zlato, tako je. Dok nije i čerku zarobio. Jel tako beše na kraju? Ba, na kraju će biti, znaš kako će se završiti cela priča? Počeće ovi naši političari da se javnosti obraćaju u prvom licu množine, kao patrijarh, kad kaže. Mi, premijer srpski Aleksandar Vučić, znaš, to je svoj pitanje vremena kad će početi, kad se podići na sakralni nivo.
jer ovo iznad zemlje lebde koliko su sposobni, to zemlju ne dotiče. 600 biznismena na Davosu, pa pazi, Amerika ne bi našla 600 sposobnih... Koji bre crni Davos, to je kuponik bre. Znam, ali to je kao mi to tepamo. E, ali srž cele priče u tome, pazi, Amerika nema 600 ljudi tog formata velikog, a Srbija ima 600 velikih biznismena, ne kuće zašto nas ujede. Kakva je to prevara? Sa 600 ozbiljnih biznismena ti bi imao Švajcarsku ovde. Ti ih ovde nemaš. Pre bi ih našao u onom srednjem ešalonu i nižem ešalonu, oni što drže STR-e, što drže neke fabričice po 5-10 radnika, nije važno, 20. Oni znaju kako se rvu sa nečim. A ovo, to je sve na guzi izdobijalo. Znači, sve na foru, živi celog života. Daj, imaš neku šećeranu za 3 evra ili kao daj neku paru iz primarne emisije. Sve tako napravljeni biznismeni. Pa to i babe s Koponika znaju tako rade biznis, znaš. Ovi su se... Da sam pomenula to kako bih ja lepo njih, znači, Miškovića bi stavila recimo na Delikates da radi. I dala mu 20.000 dinara, razumeš, da mi pokaže kakav je mag odatle da stvori, znaš, bez nekog prethodnog kapitala, bez kombinacija, bez bilo čega, znaš. Pošto ovde je stvar toga da smo, kako biš, kako nas je nazvao premijer, kukavice i neradnici? Nije ni prvi put. Gde god ode, si provadala, gde god ode, ode u Nemačku, mi bi trebali budemo kao Nemci. Ode u Finsku, mi bi trebali budemo, ode u Makedoniju. I tamo, kaže, mi bi trebalo se ugledamo. Pa kaj, na koga ne treba se ugledamo? Znaš, da ode u Bušmane, rekao bi, mi treba budemo Bušmani. Znaš, to je sad onako, mislim, otprilike tako zvuči. Ovo su biznismeni, evo kao naš veki. Kupi zvučnik, pa proda, pa kupi dva, pa proda, pa kupi četiri. I širi lagano pa proda, priču, pa da? Kupi devojku, pa opet kupi jedan zvučnik, razumeš? To tako funkcioniš. Dakle, čim si pomenuo kupovinu devojke, vreme je da završavam emisiju, evo, ukrala sam. Ništa, ajde, ja počinjem u 3, znači, idem, pijem kafu i sa vama sam za sat vremena, manje od sata. Dragana vas napušta, ne, trajno, i za nju sam ja čas, ono, dragi kolega, čak sluci batina, tako, kao i ovo huligan i divna naša deca i ovo, to tako ide. Sve ću ti objasnim sad kad izađem. Ma voli, voli čovjek da priča. Sad ti Milan, ja namiraš došlo da se tako treseš. Milan Milenković za nešto malo manje od sat vremena u gnevu Srbije. Nadam se će se dovoljno razgneviti do tada. A Vedran Grbin bio prisutan, Dragana Kukrić takođe u Srbiji zemlje čuda. Sutra smo od 12 časova. Evo imamo pozdrav od Bobana. Kaže, lej, pozdrav Gagili i Milanču u istoj sobi. Upravo se razilazimo prijateljski. Ostanite uz Snagu naroda, svakako evo čuli ste nova knjiga na aukciji, Milan će još dodatno pojasniti sve u njegovoj emisiji i stvarno je sjajna knjiga, ovim putem se zahvaljujemo Banetu koji je čovek koji je doneo i donirao to da bismo mi mogli dalje da nešto uradimo po tom pitanju. Dakle, samo Snaga naroda može da reši probleme ovde u Srbiji, ostanite uz istu.